An unidentified man has shot his wife and 16-year-old son to death. We're going to build a wall. Analysts say those missiles have a range that can hit South Korea's capital and beyond. That's one small step for man. Try! Dobar dan i dobrodošli u novi Desni klik. Sa nama danas Mladen Mićunović, u narodu poznat kao glumac iz emisije i serije Dnevnjak. Verujem, mnogo zanimljivija i svestranija ličnost od toga. Mladene, pre svega dobrodošao, hvala ti na odvojenom vremenu. Evo, za početak da te pitam kako si danas. Dobro sam, znaš, danas mi je cijel dan bio ispunjen. Malo sam šljakao, malo sam obučao drugaricu da đira auto. Malo sam klopao i tako, u suštini... Fin jedan dan, oko relaksirajući. Hoće biti nešto od drugarice ili je beznadežan vozač? Još je u strahu, ali bit će ono top vozač. Dobra, eto, da dajmo i podršku. Biće nova Ružica Nešković. Znaš li ko je Ružica Nešković? E, nemam pojma, iskreno. E, pa Ružica Nešković je to, u narodu poznata kao leteća Novosađanka, imala je svoju auto. U školu leteće Novosađan koji se sve obučavao i žena je bila prvakinja Jugoslavije u reli uvršta. Inače, naša Novosađanka. Eto, nisam znao, vidiš. Da, bivši se FRJ. Je li osvajala nešto na internacionalnoj sceni ili je bila lokalna? Mislim da, ne znam, tu informaciju ne znam, ali znam da je bila, ne znam, tipa 3-4 puta prvakinja Jugoslavije tada. Što ona žena, mislim da ima sad blizu 70 godina. Ja bih te zamolio da proveriš samo šta se dešava sa kamericom, pošto mi je slika zamrzla. Pa, ništa, meni je skroz ok. Ja koristim, pa ne znam, ja koristim ovaj moj internet. Ok, evo ga, ok, da, moguće da je internet malo prekinuo. Pa nisam teo da se kačem ovde na ovaj Wi-Fi u ovom lokalu gde sedim, pošto je gomila njih, pa koristim moj koji je dobar. Aha. Nije mi predstavljio problem, valjda neće biti problem. Da, sad radi, sad smo se uspostavili vezu. Hoću da popiš nešto za nas. Evo, hvala puno na ponudi, inače ja obično ponudim goste, ali od kad radim online, nažalost. Eto, internet nam je toliko u životu doneo, ali nam je još više odneo, pa kako ti preživljavaš ovo doba interneta i ove virtualne komunikacije? Virtualne komunikacije, što mi... ono, trash, veš, a od interneta jedini benefit imam, to su besplatni pornići, to je jedino što bi trebalo, bez toga se može. A kako vidiš to što su ljudi možda se malo i udaljili jedni od drugih, što sve više vremena provode na tim društvenim takozvanim mrežama, u stvari sve su dalje u pravom životu? Kako vidim? Pa ne vidim, brat, to je njihov problem. Šta je da im radim? Ja nikog neću da je dupuje. Što je dovoljno glupavi da to dozvoljava sebi. Mada evo sad ide 1. maj, valjda će biti svi napulj, ali će opet biti na telefonima, na Instagramu, TikToku ili tako dalje. Eto, možda će se malo ljudi spojiti sa prirodom i da im se vrati taj neki urođeni instinkt za druženjem i za socijalizovanjem. Gde ideš ti za 1. maj? Jesi spremio nešto? Otići do Subotice. Aha, ideš malo kao Palić, Zovrti to ili neko kampovanje? Na Palić idemo, ono, pošto tamo otprilike sve radi. Mrze me da se cimam, razumeš, i da smrdim na dim, tako da će otići kulturice iz Glenipa Paliću, tamo jedem levo desno. Ošle tamo, ovo je malo, po centru Subotice, nikad nisam bio centru. Hoću baš onako da posjetim turistički i to je to. Lepo, pretpostavljam da nećeš uraniti u 5 ujutru ili 4, što ljudi obično rade za 1. maj. Pa ja nikad nisam. Tako da, pošto to su mi dani kojima ne radim, znaš, i onda što bi uranjavao, meni svaki dan uranak, ja moram na posadi. Nisi glumac, ali ti ta, ajde kažem, profesija izuzetno dobro ide, jeli, da kažem, kod nas je i proslavio tom ulogom Steve Đubreta u Dnevnjaku, pa čak si jednom i prokomentarisao da ne glumiš, nego u stvari praviš budalu od sebe. Pa zašto si to izjavio? Zašto misliš da ti gluma ne ide ili da ti nisi glumac ako, recimo, glumiš ti skečevima?
Dobro, vidi, ja sad da krenem da ti se ponašam kao Stefan Đubre, da li bi to tebi lično kao glumac kralje budale? Nikad nisam imao ni jednu ozbiljniju ulogu gde bi moglo da se kaže ovaj čovjek kida kako glumi, uglavnom bio Steva Đubre, odlični šaljivi komični tekstovi, braćim pištovkama, gde je Steva onaj klasični balkanski krkan, razumeš? Mislim, znaš, ne možeš odglumiti krkana, moraš biti krkana. Tako ali da, evo, priznam, ja to je uloga to je kao i sve druge, međutim mnogi recimo poznati glumci možda ne bi mogli na taj način da iznesu tu ulogu. Zbog čega onda misliš da ne bi mogli da se snađeš i ti u nekoj drugoj? Pa ja ne iznosim, upravo nisi da sam šta se treba. Aha, ti si stvarno Steva. Od prilike. Mislim, imam tu podeljenu ličnost, znaš, tako da zavisi kako me ponese inspiracija, ali uglavnom da, uglavnom. Ono, volim biti krkan zato što mi je onako zanimljivije, znaš, lakše plivam kroz život, tako. Mm-hmm. Znaš, okreće sve na sprnju i skrnavim, to je baš onako dobro. Kako vi, ti vidiš Stevu Đubreta, jel možda ga uporediš sa nekim ljudima koje možda i poznaješ, eto? Mogu da ga uporedim sa mnom. Mm-hmm. Pa to je to, on je jedinstven, kad zumeš. Steva Đubre sam ja, ja sam Steva Đubre. Znači, imao sam par puta ideju da ga ubijem. Znači, da pogasim sve društvene mreže, da se restartujem i da se trudim maksimalno da ga izbrišem iz moje memorije, iz memorije ljudi, ali jednostavno ne mogu. Leže samo da spava, on me budi, on me iznenađuje. On se pojavi kad se najmanje nada. Tako da, eto, moram. Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Mladen debil i Steva Đubre. Kako reaguje tvoja okolina na tu tvoju ulogu i na tu tvoju popularnost? Verujem da te ljudi prepoznaju svuda gde god kročiš ovde kod nas. Pa, skroz okej. Skroz okej. Prepoznaju ljudi, ne to se već naviku, ali ne smaraju. Ne smaraju, mada ima ljudi. Znaš kako? U normalnom funkcionisanju života, tipa kuće, posao, kuće, radnja, kafeterija, pijaca, levo, desno, prepoznaju ljudi, nasmeju se, priđu, traže da se slikaju, i to je to, znaš, jer oni mene kad vide na ulici ne vide. U stvari, ja sam napravio jednu jako veliku grešku, znaš, kad smo snimali dnevnjak, kostimograf, ili devojka koja je radila produkciju, koja je bila kostimograf, sve živo, nabavljala nam i garderobu, krpili smo štapom i kanapom. Uglavnom za mene nije bilo brojeva, pa sve glumio u mojej garderobi. Znači, tako da ja se pojem u skeču u mojej garderobi, onda posle toga izađu na ulicu. U to isto je mojej garderobi, oni ne vide mene u mojej garderobi, nego vide Steve Đubre. Razumeš? Mm-hmm. Tako da u većini skečeva sam bio u svojoj garderobi koju nosi svakodne. Znači, onda ljudi vide Stevu Đubreta. Mislim, u dnevnoj varijanti, u normalnoj varijanti je okej, ali malo uveče kad izađe, kad ljudi popiju, kad se opuste, onda svašta sebi daju za pravo. Mm-hmm. Nekad razumem, nekad ih iskuliram, a nekad im Boga mi jebe mato. Jesi imao neki neprijatni situacija, neko ono baš da nije imao, da kažem, rezerve? Imao sam, ali nisam realno. Mm-hmm. Ja sam išao ulicom, rešavao sam neke privatne probleme i bio sam na telefonskoj vezi sa sestrom i nosio sam jako sa kapuljačom i u jednom momentu osjećam jak na medalju. Znači, stežem tu. Međutim, ja sam trgnuo, mene lik vuče za kapuljaču da me zaustavi. Znači, uhvatio me za kapuljaču i vuče i davi me. Ja pričam sa sestrom, okrećem se ka njemu i on sa usplahiren pokazuje na telefon. I ja samo kažem, jebate, zar ne vidiš da pričam telefonom, ajde odjebio. Ja sam malo vulgaran i drzak, ali ljudi moraju da znaju vas na stvar kulture. Mm-hmm. Imao sam i jednu isto neprijatnu situaciju, gde sam se ja osjećao kao govno. Stoje sam na semaforu tu u centru kod ovoga radijator hotela. Mm-hmm. I sa svojim čekom zeleno i naslijedio su mi ruke na korman i lik je išao iza mene i provalio me i onda je sam u hodu već je pripremio telefon, prišao mi sa leđa, zagrlio mi, opalio je fotku i otišao je bez brako da sam Janika Balaš ovaj kod mosta Đura Jakšić u parku, znaš, baš sam se malo osjećao kao govno.
Ali eto. A gde je nestala ta, da kažem, osjećajnost ljudska i ta, da ti priđe neko, kaže dobar dan, izvinite, mogu li da uzem fotografiju sa vama, da li vam smetam? Neko imam osjećaj da ljudi sve više i više apsolutno poznatu ličnost ne shvataju kao čoveka, nego kao neku karikaturu i figuru koja je tu njih da zabavi i njima da služi. Znači, oni na ulici ne vide, ne vide mene, nego vide Stevu. Dobar koktelčić sa zovom. Prijatno, prijatno, drago mi je da uživaš. Pa da. Nisam teo kući, došao sam u moju omiljenu kafeteriju, u Pavla 28 Akademija se zove, imaju dobro pivo Hog, evo da ih izreklamiram. To je najbolja kafa u gradu, najbolji kokteli, najbolji pivo, kraft, tako da, eto, reklamica, ne znam da li ti reklamiraš. A... Ko bude želeo? A većinom ljudi znaju, znaš, na mesto jer je jako dobro kafa. Baš bukne. Pretpostavljam da te tu niko ne maltretira, niko te ne prepoznaje, ono, u smislu da ti je neprepoznaje. Ne, tu me svi znaju. A to je kafeterija u ovom kraju, pa Pavle, tu me svi znaju. Rekao si više puta da ne voziš kola, da voziš bicikli, a malo pre si pomenio da te fan zaustavio na bicikli. Jesi promenio prevozno sredstvo i zašto baš koristiš bicikli? Pa bicikli koristim zato što Novi Sad ide za bicikli. Zato što su ovdje krenuti ovaj... Stići ćeš pre bajsom nego kolen. Međutim, sad u poslednje vreme zbog posla putujem van Novog Sada i šta je znao, malo sam si ulenio, pa onda ovaj, više koristim automobil, ali čekam malo da se prolepše vreme i da malo skine killer, ne vjerujem da bi sad ovako debeo mogu da prođe 100 metara biciklom. Ne bi mogu da se popnemo od stomaka na bajsom. Je li to možda malo i zbog zaštite životne sredine i kako vidiš to što ljudi sad sve više propagiraju te električne trotinete, bicikle i to izbjegavaju u automobile? Pa nema pojma. Ja sam zaljubljen auto industriju, ja volim automobile. Onaj ko će da zaštićuje životnu sredinu i zaštićuje, ko neće, ne mora. To je ljudi koji se time bave, naučnici, ja. Znaš, samo jednostavno ta neka nepisana pravila životna pošta, znači ne recikliram, ali vatno smeće u kontejner. Znaš, evi, vozim auto kad moram, gasim ga na semaforu, stvari imam onaj start top, stalno gasim. Znaš, ne možemo mi sad planetu toliko ovaj, refrešovati koliko smo sjebali. Malo su se kasno setili, ne znam. Neki ljudi malo razmišljaju o tome, ali vidiš, ne mogu da razmišljaju o tome, zato što u 21. veku ljudi putem društvenih mreža ubeđuju druge da je zemlja ravna i te neke fore, ja ne mogu da učestvujem u tim razgovorima, ne mogu to da pratim, znaš. Zato što nema vremena jer gledam ovaj par, znaš, ja jer vidim kad je Dalila udarila šavar, ili Zara, da li je bila na kući pušila kitu, onom njenom ili nekom drugom, znaš, jako što biti informacije koje trebaju nama. Jer ja jednostavno moram da se fokusiram da li ću uplatiti 500 kinti putem SMS-a Miljanu Kulić da pobedi ili Miki Skupinova, koja ja sam njegov najveći fan, no, baš je onako apsolutni kralj. Da, i gledam dnevno, što je jako bitan. I ovaj, znaš šta mi jako biti, Jovano Jeremić moram da gledam, znaš, jer ja sam svaki toliko dominira njenom inteligencijom da je mene jednostavno sramota koliko sam glup da gledam njene programe i stvarno mi je drago što u našoj zemlji postoje takvi intelektualni magovi kao što. Kako vidiš to konstantno, da kažem, trovanje naroda tim takvim emisijama, raznim realitima, emisijama... Pa ne pričamo... Koji... Ne pričamo o trovanju. Misliš da je to u stvari korisno za ljude? Kako nije, čačeš da prosperira. Vidiš da nam je sve bolje i bolje. 2024. ćemo imati za majonez u paštetu. I to je jako bitno. Znaš, sad tamo mažemo paštetu i to Matijevićevu. Imat ćemo i za majonez. Vidim. Jedva sam dočekao da emisije kao što su obrazovni školski program od 10 do 14 časova, Opstanak, Nacionalna geografija, tako, History Channel, tako da se to sve zabrani, pogasi, jer zaglupljuju ljude tim nekim nebitnim stvarima, da li ovaj, na dubini od 5000 metara živi kit ubica ili ne, razumeš, i koje je najotrovnije iz Afrike, jer mi nećemo ići u Afriku, razumeš.
Ja moram da znam koliko Miljana Kulić dece ima, to je meni jako bitna informacija. Meni je jako bitno da jedno 74. put Darko Lazić vozi pijani na drogiran, razumeš, jer onda to mogu i ja, znaš. Eto, to su te neke stvari koje edukuju našu omladinu. Ako me razumeš. Da li je, razumijem te naravno, da li je omladina onda danas u stvari prepuštena sama sebi, jer od roditelja, društva, televizije u stvari nema ništa pametno ni da čuje, niti da pokupi neko? Hvala Bogu da su jedno dočekali. Roditelji su samo bankomat. Oni treba da daju novac deci, što duže, znači do 45. A omladina je dovoljno pametna i baš onako radi kako treba. Pa kako je moguće da smo dotle došli, a bukvalno evo, svake godine sve više prosperiramo, sve više predmeta u školi, ljudi su sve više fakultetski obrazovani, napredujemo kao društvo, evo, evrointegracije napreduju, tu smo otvorili smo, ne znam, 14. poglavlje, samo što nismo ušli u Evropsku uniju. Kako je moguće da svake godine sve luđa i besmislenija situacija? Globalizam. Zaglupi da bi vlada oprobani recept. Lakše manipulišiš i upravljaš gladnim i glupim ljudima nego ove pametnim i intelektom. I druga stvar je da moraš konstantno da držiš razbor među tim ljudima da bi mogu da zakuvaš, razumeš? I napraviš veštačku preku između tog istog naroda koji treba da se ujedini, ti ga razjedinjuješ. Znaš, to je, mislim, ne mogu da skapiram te neke stvari. Šta se to desi u ljudskom mozgu, koja se to lica otkačila da ti čovjek smanji penziju za 20.000 i onda ti posle toga digne za 15 i slepo veriš u njega. Jer ti je dao jednokratnu pomoć, on, a nije ti dao on, nego je dao od poreskih obveznika, znači od naših pa. Mislim, gled sad ovako, sad će se opaliti cigaru, a ti ovaj, smisli neka mnogo lepša pitanja, samo da se iščupamo iz ove politike, jer ja sam počeo da pitam se. Dogovoreno, neću o politici, ali bih te voleo da te pitam, kako smo mi kao, eto, Srbi narod koji je bolji od ostalih nebeski narod izabrani, kako smo tako popušili, kao što ti sad si zapalio cigaru i pušiš tu cigaretu, kako smo mi tako lako popušili tu priču i upali u taj globalizam, upali u tu trku za budalaštinama, za materializmom, kad je otvaranje nekog supermarketa, to su redovi ogromni da se kupi pile za 100 dinara, tržni centri kad je otvaranje, kad je, ne znam, telefon na akciji 3000, to su redovi od po 3 dana, ljudi stoje u redu samo da kupe jeftini telefon. Prvo i osnovno, ljudi su gladni. To je to. Prvo, znači, ljudi su gladni. Drugo, ljudi su željni. Ja sam svoj prvi bicikl kupio s 27 godina. Prvi kompjuter sam kupio sa 32, znaš, no, dosta puno sam izgubio tom nekom životnom razdoblju. Totalno sam poremetio neki sistem odrastanja. Pričamo o sebi, ne mogu se pričati globalno. Naravno. Iz mog života, tako da jednostavno i ljudi su zatrovani televizijom. Znači, televizija je nekad služila za razonodu, za razonodu i za edukaciju, a sad ti služi za zapetljivanje i manipulaciju. Jebate, daj da zove Marčela, da mu kažu, možda izrepuje sad ovu rivu što sam. Paraćinski mag, repovanja. Ja sam iz Paraćina, ja repujem, ja sam ljudi, Bože, što mi hvala, koristim to emisiju, naravno prozivam ljude, to je pravo. Nije to prozivanje, to je šala, mislim svako će shvatiti ovo kao šalu i zezanje. A kako vidiš to što recimo, evo skoro izašla neka anketa na internetu, video sam da 80% ljudi na ovim prostorima slobodno vreme koristi da gleda televiziju, a recimo nekih 5% koristi da radi neki hobi, da ne znam, čita neku knjigu i slično. Kako je moguće da je televizija oduzela bukvalno svaki deo slobodnog vremena našem čoveku i šta on toliko pronalazi na televiziji, jer koliko vidimo, jeli, kao što si rekao, samo se gledaju ti reality, te gluposti, ništa tu ni pametno, ni korisno, ni produktivno nema. A ljudi su lenji. Ljudi su lenji i ljudi su voajeri. Ljudima više odgovara da gledaju tuđu muku, da bi tu svoju muku onako lakše podnao. Otprilike, da ne pojeći.
spomenuo si teorije zavere, ravnu zemlju, pa ima neka teorija u koju ti veruješ, nešto što misliš da je istina ili nešto što ti onako zagolica lumaštu? Pa ja više ni sebi ne verujem, postao sam neverni Toma, ja ne verujem ništa. Bukvalno, ne verujem ni u sebe, ne verujem. Prvo, polazi toga da ne verujem u sebe, tako da ne verujem ništa, bukvalno. I još jedna stvar, ne zanima me ništa. Znači, nije ti bitno da li je zemlja ravna, da li je mesec šupalj, da li na Antarktiku ima rupa, pa tu živim zemaljci. A brate, ako žive, super, ako ne žive, opet super. Malo je malo to, malo onako, ta rupa na mesec, onako možda, onako, baš je taj mesec, ono malo skenja, pošto ima rupu na sebi, jer ako imam rupu na pantalona, ono mene malo plavno. Tako da to, ono, ako znam, ravna zemlja, znači. Ne, mislim, meni jeste ovako ravno, znaš, ja kad podam stalno je ravno, ne odem na Krušku goru, a kad se zapnem gore, opet je ravno. Ne, totalno mi je nebitno, znaš. Ljudi isto imaju tu neku nebiću, sklopku u mozgu, da su deo nečega i da su u nečemu bitni. I onda se slijepo drže toga i to je to. Tako da neko se nađe u ravnoj zemlji, neko se nađe u nekoj nevečkoj učinu, nađe u nekoj sekti, se nađe u crkvi, pojma, znaš. To im je stvar izbora, a u današnje vreme imaš toliko izbora, ali toliko lošeg izbora da po deponi ono, lošeg izbora moraš da se zaglaviš u duboka govna ovako dovde, da bi iskopao nešto dobro. Na prilike. Pa evo šta bi po tvom mišljenju bio neki način da se ljudi izbore i da izađu iz tih govana u kojima plivaju već dosta? Kako se jednostavno zaštititi? Kako se opredeliti za nešto drugačije? Pa samo da budu funkcionalni. Da koriste stvari, ono zašto ta stvar namenja i da ih znači maksimalno funkcionalno. Znači, ako ima kući blender, neka pravi domaći majonez, ako ima parče zemlje za kući, neka osadi paradajz, TV, neka pogleda film koji želi, znači, ili utakmicu ili nešto. Tako, znači samo funkcionalnost i okretanje prirode, ništa. Priroda oslobađa. Sad sam neki zadeti prirodnjak, ja nisam bio u šumi, ne pamtim, sve sam izgradio i opet. Mnogo je lepše provesti vreme u prirodi, ne, ispred televizije ili ispred interneta, na internetu. Tako je. Izjavio si isto više puta da ti ne treba veća slava od ove, pa evo na kraju kad podvučeš crtu posle evo 6-7 godina koliko dnevnjak postoji, koliko ljudi znaju za tebe i prepoznaju te na ulici, šta misliš ili šta ti je donela tačno ta slava? Je li ima neke vajde od toga ovde kod nas? Jer mi kada pričamo o slavnima u inostranstvu, to su bogati ljudi. Pa vidi ovako, meni slava ova ništa ne donela. Ja dnevnjak nisam krenuo da radim novca, nego zbog same ideje i samih ljudi koje sam upoznao, to su stvarno divni ljudi s kojima sam ne bi sređivao i još plus, još divni zato što su me trpeli, zato što ne znam zašto su me trpeli, ali su me trpeli. U kom smislu su te trpeli? Joj, druže, provedi sa mnom dva sata na snimanju, pa što vidim kod je meni. U izlasku ću vidjeti. Znači sam naporan, znači kao crna zemlja. Tako da, što se tiče te slave, pa ništa mi nije donesao što mi nudi na ulici, pa ne znaš. Pušti me preko reda da kupim cigara, ko što kaže Rambova, da je tako. Što se tiče para, ništa. Možda mojom greškom, možda jednostavno mi to nije suđeno. Ja i dalje sa obe noge stojem na zemlji, radim svoj posao, živim normalno,
I eto, očekujem da će možda nekad da nešto flipne, pa da ja krenu da zarađam pare od YouTube-a i influencer. Definitivno bi mogao da imaš svoj kanal, apsolutno, i zdrava ti je priča i zanimljiv si je lik i imaš taj talent definitivno za glumu, tako da možda bi trebao da razradiš možda taj put. Pa, možda da nisam lenština. Ja bih volio da se to desi, da to sad puf i ja, eto, aha, ja da. To dešavite, ja brojim preglede i skidam pare sa bankomata od YouTube pregleda. I uzimam 9000 evra, ono, dijamant majonez, da se mažem po golom delu. Ti si bio najstariji član ekipe Dnevnjaka, došao si tu na... Nisam ja najstariji. Ja sad ne znam koje si ti godište, ko je bio najstariji od vas? Mihajlo Tešić. A on je, ti si onda mlad, ti si, koje si ti godište? 79. Aha, Mihajlo Tešić je stariji od tebe, okej. Okay. Jeste, ja mislim... on je par godina stariji od tebe. Uglavnom, vi ste došli kao neka starija ekipa, ti i Mihajlo, i oni su, ostali momci, svi bili studenti, malte ne, bili su klinci, tek su počinjali da se time bave. Pa kako se uklopio u početku, jer ti bilo možda neprijatno, kao šta ću ja sa ovima, šta ja radim tu, kako je to uopšte izgledalo? Ne, ja koristim recept, ovaj, volim da se družim sa mladim ljudima, jer se ja osjećam, znaš. Tako da jednostavno zaboravljam, to je moja magija, zaboravljanja i izbjegavanje starosti, znaš. Totalno kad si stvarno u priči sa mladim ljudima i funkcioniš sa mladim ljudima i ti se ne ponosiš mladim. Tako da to je taj neki moj recept. S kim si takav si, jel tako? Pa da, meni to ne smije. Da volim se. Pa lako klimatizujem da ponosiš sa njima i to je to. Izjavio si već da ti slava nije donela ništa, jesi imao možda nekih ponuda da učestvuje u nekim projektima, možda nekih glumačkih pozorišta ili tako nešto, jer mislim tvoj talent je stvarno neosporan. Pa vidi, bilo je tu gomilu ideja, sve te ideje su se izjalovile, a jedina stvar koju sam imao i tu bi se ovom zahvalio momcima, Šuma Production se zovu, to je produkcijska kuća iz Beograda. Snimali su film Besnilo, jako kratkometražni festivalski film, nekih 50 minuta. Uglavnom ulazi jedan mali, mislim da se prezio Lazić, Strahinja Lazić, i ja tvrdim da je taj mali budućnost srpskog glumišta. On je glumio dečaka, ja sam glumio oca, više sam bio, kako se to kaže, sporedna uloga. Znači, pojavljam se možda nekih 10 minuta u tom filmu, glavnu ulogu je glumio Ivan, mislim, nije Ivan, kako se zove, onaj sin Dragana, se sliče. Znaš ti kog glumica? Da, mislim, znaju ga svi kao sin Dragan, a sad evo, da se sedim... Ne, to je Okanović. A, Okanović, da, sad ću da nađem. Da vidi, Dragan Zarić je glumac koji je glumio direktora škole u Varljivom letu, koji je glumio u Ljubav na seoski način. Strahinja Lazić, je li on? Da, Strahinja Lazić. Ok, i Ivan Zarić su učestvovali, oni su potpisani na filmu. Da, i Ivan Zarić, da. On je poznat, on je naš poznat glumac. Kako je došlo do tog projekta? Mislim, oni su tebe kontaktirali jer su imali odmah napisan ulogu za tebe ili su te vidjeli možda najviše u toj ulogu? Ne, imali su napisan scenarij za film i režiser je ono, da se sveti kako se dečko prezio se na ljubi, da se prezio Taklec, Petar Taklec. Tkalec, da, on je rekao momku, glavnom producentu, rekao ja, kad je pročito scenariju, samo jednostavno rekao ja, pošto je pratio Dnevnik, rekao ja za ulogu oca na filmu želim Mladena, kontaktirajte ga, momci me nazvali, došli, dogovorili smo se, bilo je snimanje u Sjeriću, dva dana, jako dobra ekipa, opet sam se osjećao mlad i sviđa mi se što sam prvi put snimao ozbiljnu priču, ja sam došao sa asistente sa motorolama, sve to funkcioniše kako treba, momak koji je zadužen za scenu, da se scena ne, znači, da li je prošao dim cigarete, da sam ja pomerio kutiju ovako, pa da, znači, fantastična jedna ekipa,
kamera radila neponovljiva, ovaj, Neda, direktor fotografije Neda Mojsilović. Jako jedna dobra cura i vrhunski profesionalac i stvarno je bilo jako lepo raditi sa njima i to me onako jedinio, filmski uspjeh. Istup ozbiljniji u glumište. A vidi, ja sam glumio dečakovog oca, sad ne prepričava, ne spoiler film, jako je zbiljna priča, i bio sam u domu sindikata, ne volim da zovem to kako se zove, Cineplex Arena, u Beogradu, znaš da je. To je to sad Combank Arena, ali opet su nešto promenuli ime. Ne, stalno menju, ali to je za mene dom sindikata i ovaj će biti. Jasno. I išli smo na premijeru i izašli smo posle toga i dobili aplauz, stvarno lep osjećaj gde su tu ljudi živali filmu u Mladen ulici oca, a ne u Stevo Đubri. Stevo Đubri me svako. Možda mogu da se prodajem, da dam oglas. Strnajem po žutima kao Stevo Đubri. Za hranu klopu i za 50 evra ne. Pazi, ti bi mogao lagano da prođeš kao neki performer 18. rođendanima, a tamo znaš da ima je dobro i da se jede i da se popije, tako da tu uopšte možda ne bi bila loša tezga. I još po nešto. Nažalost, taj film koji si radio, Besnilo, nije mogao da se vidi, da kažem, ni u bioskopima, nije imao neko komercijalno izdanje, nesijan si da je bio negde na televiziji. Pa kako je taj, da kažem, publika koja je uspela to da vidi na tim festivalima reagovala? Jesi dobio neke reakcije, neke pohvale, kritike? Jesu iznenadili kad su te videli? Vidi, jedino što sam pratio preko njihovog Instagram profila, da su već na nekim festivalima dobijeli neke nagrade. Tako da, u toj celoj priči ja sam ponosan na ceo taj projekat i na sve te momke, na ceo taj film i ne bi sad tu samog sebe izdvajao. Da kažem, film je top, zato što je tu bio Stevo Đubri, ne, ja sam samo tu bio jedan karika koja je potpunila da taj film bude jako. Jako je kratak i jako puno ostavlja gledalištu da sam u sebi povezuje i razvija šta se dešavalo, šta se dešavalo. I vredi ga pogledati i nisam davno se čuo sa njima, ali mislim da će u jednom dačinu biti komercijalizm, da se pusti u bioskop, a da kažete ti pravljeni kao festival. Jel si imao priliku da neko ko te poznaje privatno možda pogleda taj film, jel ti dao neku reakciju? Niko nije gledao. Niko. Znaš šta, ja sam jako bio plašen zato što oni ljudi, kako profesionalci da vršili se akademiju, ja sam bio skeptičan. Mada su mi rekli da sam bio dobro. Oni su zadovoljni, to je meni najbitnije. U jednom klipu Dnevnjaka si glumio i ministra koji je otvorio nepostojeći most. Pa kako komentarišeš da to sam čuo da ti je to omiljeni skeč. Čak si govorio kako ste snimali nešto zimi, po jako niskoj temperaturi padala je kiša, smrzli ste se u ladnom Dunavu. Jesen je bila, bio je oktobar, kišni dan i kad smo došli na parkej da ovaj snimamo, i pred početka snimanja kad smo već tu postavili scenografiju kako gde šta, ja i Milak smo se pogledali i bio je dogovor, ja sam samo rekao Milaku, ja ulazim u Dunav. I on je počeo da se smere, nešto kao matori, ovo će biti bubu. Ja ulazim u Dunav jer ja sam debil ministar koji otvara nepostojeći most i ja verujem u taj most i ja ulazim u Dunav. I niko mi nije verovao, na primjer devojka koja je radila, koja je bila tu, je obožen, kako se zovuti,
jedna od producentkinja, mm-hmm. pošto smo mi imali ugovor s RTV-om i sva oprema i odele, sve bilo od RTV-a. Nije mi dala da uđemo u tom sakovu, zato što smo zadužili za RTV-a, to nas se vodi bilje tamo. Jasno, treba se vratiti. Da, nije mi dala da uđem zbog toga i zato što hladam Dunav, ja sam uključen i ja to nosim, ne da je došli da se udavim. I onda je tu trajala rasprava, ona daje, ona ne daje, onda je se uhvatila na priču odela, da ne sve zbog odela, i ja tu dohakam, uzem telefon i okrenem kostimografa RTV, Milka Ivanović, koja je izdala ta odela, i rekao, Milka, mogu li ja ući po odelu u Dunav, kaže, naravno, sa odele do neke mitke čišćenja, slobodno uđi u Dunav, i onda je ova mala, tražila se, donese neki konopac da mi se veže noga, da oni mene islače, da govore. I uglavnom su svi mislili da je sprnja, tako da pred kraj skeča se vidi kako se Mila okreće. I poslije mi rekao, kaže, brate, ja sam morao da se okrenem da imaš ti stvarno u čugolju. Znaš, ima i moment gde se smeje pa se pokriva. Fantastičan skeč. Fantastičan, obožavam. Vi ste u tom skeču otvorili nepostojeći most, kako komentarišeš... Eno ga, još uvek tamo stoji. Još stoji, da, most je svaka čast super i odrađen. Kako komentarišeš to što danas ljudi otvaraju kontejnere, semafore, supermarkete, čak je predsjednik bio da otvara supermarket, ljudi otvaraju bazene pa piju vodu iz bazena, onu punu hlora i slično. Da li su u stvari nadmašili i realnost time? Pa mi smo ti jedan veliki realist. Srbi, tako da više ništa ne iznenađuje. Znaš kad je od naših para i od koncesnih para, na primjer taj sokol koji smo dobili, je u stvari poklon te švajcarske Schneider firme sa ovim prefiksom da mi dobijemo na poklon taj voz sa klauzulom da moramo da kupimo još 5 vozova. Tako da ništa nije besplatno. Da, ali eto, nama to serviraju i znaš u 21. veku gde samo što nisu izmislili teleport, ljudi se oduševljavaju vrhunce tehnologije gde posljedno se stišli od Beograda na Ostadu 38. Mislim da je ovo voz. Taj je život. Kako komentarišeš to što je taj voz pun, evo, pa ima već 2 mjeseca, koliko je karta, 300 dinara, on je konstantno pun i penzioneri, stariji ljudi konstantno iz Beograda dolaze u Novi Sad u šetnju, na piknik, malo prošetaju u Dunavskom i centrom. A uželjeli su se ljudi voz. Ja sam celo detinjstvo putao voz, do meni je... Meni je gušt putovati na more. Da su bili klinci 90. godina, morao si ići vod, što je, su autobusi bili preskupi, pa smo onim elektromotorima vodili, su bili prepuni, pa 20 sati vodili, to su bilo toliko smrdi, ali bilo gušt. Normalna stvar je u jednoj državi koja je već imala, koja ima železničku infrastrukturu, da se to nije godinama unazad popravilo, se to popravi i da se kupe malo moderni vozovi. Ljudi, tom prugom kojim sad ide Soko je putovo internacionalni voz Solun Budimpešta Beč. Ne razumeš, znači to je međunarodna pruga bila gde su išli brzi vozovi iz Soluna, znaš. I sad mi on tu napravi nešto. Znaš, to me podsjeća na ono, na onaj asfalt u onom selu i ona baba oduševlja. Predsjednik Zoran, da mu deca igri, peo i gledu asfalt po avli. Znaš, ne znam. Jesi provozao Sokolom? Jesi otišao do BG-a možda malo na kakvu? Ne, niti ću. Ne planiraš? Pa vidi, džaba meni, vidi, jedan drugara dosta na Dorčulji, Gundulić i Venac, 27. marta, Pakorska, onda ona ulica, kako se Ruzveltova, ceo taj kraj, ne vidiš? Ja ću stići za 38 minuta do Prokopa,
a onda od Prokopa do Dorćila će putovati još sat vremena, znaš. Pa dobro, da... možda uzmeš BG voz do Vukovog spomenika, pa onda lagano bulevarom do centra i šetnjica. Sedem ja u svoj auto i odem s Beograda. 40-ak minuta parkiraš. Da li kao i svaki novosađanin parkiraš auto, ušćeš za džabe i onda peške ideš po BG-u? Ne, ne. Ja putujem subotom posle dva i nedelje kad se ne plaće parking i onda ko pravi baja parkira gde god ja. Dobra ideja. Uglavnom svi vojvođani tamo kad krene ovaj brdo, onda ostave kod ušća, auto ne prelaze mostove i lagano peške. Jednom prilikom, pre par godina, sam ovaj... vozio kroz Beograd, gde je krenuo lik u nekom besnom autu do me juri. I ja sad kapiram, nisam deseku, nisam ništa, rekao, evo, bit će frke, ali ja vozim. Da bi mi na kraju posle ne znam koliko vremena stigo, parkirao paralelno sa mnom, spustio staklo, i ja spuštam staklo i on gleda i kaže meni, onom beogradskom naglasku, kao, druže, reci mi da si kupio auto u Novom Sadu, ti nisi iz Novog Sada, si odavde, a samo ti auto iz Novog Sada. Jer ne, ja sam iz Novog Sada, ako ne, a Nova Sađana ne pozna. Tako da, meni Beograd što se tiče vožnje, mnogo, mnogo, mnogo bolji, mnogo su sreli vozači, mnogo su bolji. Znaš, ono, i žene tamo znaju da voze dom. Tako da, to je to, ovdje u Novom Sadu, ne znam šta bi te rekao, zato i vozim bajs. Da li imaš problema sa saobraćajnom policijom kao u onom skeču? Da li te povezuju organi reda sa tom ulogom? Da li ti to pravi neki problem u životu? Vidi, meni je drago da ovaj saobraćajni policajci radi svoj posao, da se vratim na ovog jednog stranog predsjednika. Aha. Koji je mnogo poznatiji od mene i sve, ali eto, mora da ne jebe, što je stvarno jednostavno to što on radi, ne može da radi, znaš, ja svoje saobraćajne kazne uredno plaćam. Uglavnom su rade, znaš, prekoračenje brzine, ali nisu to neke strava, ograničenje 50, ja se rekao 60. Pre neki dan u Petrovaradinu ko škole, u zoni 30, zaustavio radar, ja sam vozio 40. Zato što sam debil, totalno sam išao na posao, pola 7 minuta, pijem kapu, slušam radio, guštim, vozim 40, polako, čekam iz uspeha škole. 30, nema problema, može u roku od 8 dana, može, 2000, vozim čepa, oplatio sam dobro i taj dan sam radio džabi. Ali ja uredno plaćam za svoje. Mislim, neću da lažem, pokušavam da se zgrbavim, ali rade oni svoj posao vrlo dobro. Mislim, ima problema da probaju da te maltretiraju ili da ti nešto napakuju ili da probaju kao da te zezaju, naš, kao da se iscimaš pa kao onda haha. Ne, skroz profesionalno. Skroz profesionalno, ali na primjer kad smo išli u Beograd kod drugara, tamo je jako komplikovano, baš tamo 27. marta po tim uličicama, nisam imao parking i nas dvojica smo spali u nekoj mračnoj uličici pored puta, ovaj, čekamo drugara da siđe iz grada i onda da me sprovede negde, da lakše će mi on naći parking. I u tom momentu interventno prolazi pored nas, staje ovaj, i vraća se u rikverc, izgleda 4 mačine, stavljaju fantomke i dolaze. I kao, šta radi tu? I ovaj kad me vidu, kao, je li pao vraneš? A ja rekao, druže, nije pao vraneš. Šta je tu? Kao, čekam. Imaš i šta u gepeku? Ja rekao, imam prase i jagne. Da. I tako. Vidi, da me nisu prepoznali i stresli bi nas izgaće, verovatno. Ali opet rade svoj posao i da su me ispresli, znači ne bi se puno ništa moći se pražao kuće s ovom. Zato se zove interventa, jer intervenišu. Pa da. Zbog čega je zakon kod nas toliko selektivan u smislu da eto, ti si vozio 10 više, nisi čak ni ugrožavao nešto bezbednost preterano, platio si odmah kaznu dok neki ja to mogu da voze i pijani i drogirani, mogu i da gaze ljude i da ono završe samo par meseci sa nanogicom i aj ćao.
Moć u Srbiji je čudo, to je samo odgovor, znači ti sama. Ja bi najviše volio kad bi svi poštovali pravila. U stvari, kad bi imao neko da propiše ta pravila koje su u dobrobiti sve nam, i jednostavno se ta pravila poštuju, i svima je bilo mnogo lepše. Da li su problem pravila ili možda naše ponašanje i konstantno traženje rupa, vađenje, neplaćanje tih grešaka? Jer kod nas čovjek kad god nešto zgreši, on traži vezu ko će da ga izvadi iz toga, a ne da prođe kroz to kao prirodni proces učenja. Pa ne može da prođe prirodni proces, zato što on ako uleti u jednu malo jaču kaznu, on u jako velikom kanalu, u narednih pola godine dok se niščupa iz te kazne, ili će se gledati robe, ili će mu nakačiti izvršitelja, pa neće moći da se ono otkači, vrate izvršitelja sa leđa nikad. Skidaći mu 3 godine, 2/3 plate. Ono da ga precizno pravila i poštovanje pravila, to je meni sasvim ok. Mm-hmm. I ljubaznost i tolerancija. Ja, na primjer, ja sebi uhvatim milijardu puta gde ono promenim raspoloženje u 3 sekunde u saobraćaju, gde ovim momcima koji su stvarno jure da bi zaradili novac, ali su totalno obesni. Volt i lovo, nisu normalni kako te... To bez glave lete, da, za 200 dinara. Apelujem na njih, ljudi, natrčat ćete na mene pa ću vam štemati biciklo leđa, znači vozite kako treba. Znači, vozite bicikle, neće se ohladiti taj cheeseburger ako me nosiš, znači, izgubit ćete glavu i će vas neko prebiti, molim se. To prvo. Desi se da nekom, ako baš ispozdravljam familiju i živu i mrtvu, znaš, i onda posle toga presečem ženu na pešačkom prelazu i stanem i otvorim prozor i kažem, izvinite, molim, nisam vas video. A stvarno to saobraćaju treba biti samo ljubav. Verujem je, na ljubaznost ljudi uzvraćaju ljubaznost. A onaj ko ne uzvrati, izađeš, brate, štemaš ga i... Šalim se, naravno. Da li nam fali ljubaznosti danas i nekako empatije? Čini mi se da to, evo, kako sve više se modernizujemo i sve više učimo, sve smo neljubazniji, okrenuti samo ka sebi i sopstvenim potrebama i sve manje imamo razumevanja za druge. A ja, na primjer, ne mogu da utičem na druge ljude i skoro ne vremena da se bavim njima, ali eto, pokušavam sebe da edukujem na taj način, da pijem, da baš se prema toj nekoj osobi odnosim sa poštovanjem, iako je ne poznajem, jer mnogo je lepši osjećaj i meni, i ćao, i meni, i toj osobi gdje sam se obratio. Mislim da bi se trebalo svi probe. Kada bi imao neku moć ili način da se obratiš ljudima evo kod nas, kako misliš da bi najlakše bilo možda uticati na njih? Da li su stvarno te novčane kazne, pretnje, sudovima, zatvorima, način da se promeni ne, svesti? Znaš kako, ja bi tu moju moć prepustio kralju reality programa i našem intelektualnom magu Miki Skupinova da on to reši. On je stvarno najjači se Miki, baš ga onako volio, jako je mislo. Pametan je, znaš, lepo priča, znaš kada moja baba gleda televizor, ja kažem, dobro baba, ajde sad, kaže, meni ti šta ti sad ti tu gledaš? Jako, pa vidiš kako lepo priča. Čovjek lepo priča. Jesi li imao prilike da upoznaš nekog iz realitija, privatno ovako, znaš nekog koji je tamo učestvovao? Ne znam, privatno nikog, ali na primjer evo ovde u Gajevoj ulici živi onaj Stanija. Aha. Pa je sreći, mogu ti reći o svih tih realiti, ono, najbeđenih ribetine, Stanija je za njih mama, jer uživu kad sam ju vidio, ja sam duševio koliko je dobar.
stvarno dobre ribetina i kapiram da imam ono, gram mozga. A i tu negde ulici se sretu, ono, mučenici Zrenjani, no, sad prodaje, stvari ne znam šta prodaje, pošto je ravna kod daska, neka meduza. Mm-hmm. Mislim, kad sam je vidio, ja sam počeo da se smijem, jer jednostavno tako nešto, kad sreteš na ulici, moraš da ne znaš. Eto, to je moj sa reality zvezdom. Jesi imao možda poziv neki da se priključiš nekom programu? Jeste zvali u parove u zadrugu? Preskočit ću. Preskočit ćeš, okej. Okay. Da. Pošto smo imali, neke tvoje kolege su pričale da su ih zvali, da su im nudili svašta. Ja volio bi onda da te pitamo vašem, pa da kažem, proboju na mainstream scenu i u mainstream medije. Imali ste par epizoda na Pinku u emisiji Kočenje, tu je i poznata scena u kojoj si ti, dok je Đani pevao, Milak je razbio sto, ti si bio tu prisutan? Ja sam skočio posle toga. Ti si skočio posle toga, da, ti si bio ovaj šanker, da. Ja ovako, sad ću da objasnim ukratko, ne bi baš da pričam kompletno moje viđenje o svemu tome, to je jedno jako veliko iskustvo, i jako jedan veliki promašaj za jako lepe pare, ali moja misija je bila da odim tu jednu emisiju i sred njegove kuće toliko skrnajem da se je dalje samo persona non grata. Ja sam moju misiju odradio zato što sam u roku od pola sata popio flašu viskija, gde su posle 5 minuta su mi isključili bubicu i retko koji je odgledao svih tih 2 sata, bukva, jure sam to je pošku stranavio, rečao, jako, baš sam uradio baš ono što sam teo. Tako da, eto, to je moj doprinos borbi protiv Ričića Čestog Kovača. Ostavio si dugoročan utisak sigurno na gledanje. Još mi je i platio. To je još svaka čast. Odradio si posao majstralno. Pa da. Kako si reagovao kad su ti uopšte predložili, kad ste dobili tu ponudu da idete na Pink? Kakva je bila tvoja ta prva reakcija? Jesi bio možda malo skeptičan, jesi rekao nema sile da radimo ili? Pa odmah mi je to kliknuo u glavi, pa kling, šta bi mogo da uradim? A drugo je bilo pitanje, koliko para? I to je to. Jednostavno nisam mogo da odradim. Mm-hmm. Jesi upoznao gospodina Mitrovića? Da. E, ovo sad zvuči kao apsurd, brate, on je vrlo pametan, je vrlo cool lik, da ne poveri. Mm-hmm. Samo jednostavno koristi situaciju i dalje sve znamo. Kako ti je delovala ekipa tamo i to? Da li, mislim, mi gledamo od kuće pa gledamo samo ono što nam prikazuju, ali kakva je generalna atmosfera vezano tamo za samo to snimanje, ti ljudi koji su učestvovali? Jesu nam nametali neka mišljenja? Jesu vam sterali da zovete goste i slično? Naprotiv, ljudi koji rade tamo su mučenici isto koji su rade za platu i vrlo su profesionalni, da ne poveriš. Ljudi iz naroda jednostavno rade. Ja, moj drugar iz Beograda radi na Pinku duže. Otač kablova namešta scene, šta je znam, ali čovjek tu šljakiri radi. A tu to je to. Većina njih je tamo. Samo one retardirani i one remeće. Šta misliš o njoj? Evo, spominješ je već par puta, vratno gledaš Novo jutro ili kako se zove emisija. Ne gledam ništa, ne gledam TV. Ne gledam TV. TV mi je izbačen iz kuće 2003. Ali jednostavno, znači, ja ugasim telefon, ona mi iskače na telefonu. Uključim Facebook, ona mi iskače. Uključim TikTok, ona mi iskače na TikTok. Uključim, znači, iskače, izaći će mi iz vete šolje u ulicu. Pa, znaš kako, dočekala je svojih 5 minuta i ona sada to drži i gazi svoj put do zvezde. Na našu žalost. A šta je to ljudima toliko tu interesantno kod nje? Mislim, evo ja sam to par puta gledao. Mislim, ona samo vodi tu emisiju, obučena je smešno i tako nekad nešto kao provali. To je to, tu nema nikakve neke priče, nikakve neke dešavanja. O priču to po meni šuplje. Brate, to ti poveze sa šupljoćom mozgova koji to gledaju. Znaš,
tebi šupalj mozak, onda to prolazi. Ako ti nije šupalj mozak, ugasiš 15 sekunde. Mm-hmm. Da. Kako je moguće da nam je evo danas vrhunac komedije to da eto devojka, žena uđe u studio obučena u ne znam kostima zemaljca i kao vrhunac zabave, ali ovo zanimljivo, ju, show, svi šeruju na internetu, svi su oduševljeni. Pa meni nije, ja mislim da ljudi nisu oduševljeni, nego šeruju, u fazonu gledaju u budalu. Znaš, meni vrhunac srpske komedije su mi kurse. Ono, pa, zašto ih nema? Jer ja volim kurse. Jedno si prokomentarisao kako bi volio da se vrati i BB show. Da, da. Dobro, ovo, kako se, ne znam da li Boris Bizet živ, u stvari vidi. Jeste, jeste, gost u Balkan Info skoro, pričao lepo izgleda za svoje godine. Pa, brate, je pamet čovjek. Boris tad iskoristio taj moment, ovaj, Pinkove mašinerije za pravljanje para i na prepričavanje vice u četiri lika, dve kožne jakne, napravio čovjek pare. Prepričavaju vice, njegov svaki skeč je bio prepričavanje viceva. Tako je, on je bio kursađija pre kursađija. Ne znam, meni je ono okej, okay. Zato što kad sam bio klinac, ja sam volio rockere s moravom, on je meni u toj priči bio sasvim dobar. Ali, kurs, ne kursađi, nego BB show, znači, ne prevaziđe ni Jablan i doktor Sića, znači to, ja ne znam, ste ljudi, ja bi volio da neko ko bude gledao ovo, ako se bavi grafičkim dizajnom, ima ove, se zove štamparije ili kako se zove, da mi napravi dva postera, ono, doktora Sića i Jablana, evo ja ću platiti, volio to da imam u sobi. Evo, ja mislim da će sigurno javiti neko u komentarima ko će se oštampati te postere i poslati, tako da eto, u komentarima će neko verovatno ostaviti ako to može, pa ćemo ospojiti. E, znaš šta sam morao da ti pitam, jesu kaži, mi u live ili jesu mi u live? Nismo mi u live, mi snimamo, pa će ovo izaći kao emisija, tako da ako ti treba piš pauzu ili tako nešto, slobodno možemo. Ne treba mi ništa, nego te pitam samo, nego ovaj, i to će izaći vjerojatno za 4 metra. Ne, to će izaći već sutra, mi smo, ja sam ti produkcija sam za sebe, ovaj, bukvalno sve je spremno napred, samo se isecka i kači se, to je to. Pa dobro, super cool. Tako da verovatno ćete sutra. Šta će ti seckaš, neće da mi seckaš ništa, bra. Seckam ja samo pauze u govoru i kad ti zašteka kamera, to ću da iseckam. Dobro, dobro, to ti pošta. A ovo sve što si rekao, sve ide, znači nema cenzure ovde. Nas niko ne plaća, zato i snimamo online, a ne u studiju. Zato smo i zatvorili studio. Da, gde je Nebojša? Malina, gde je Nebojša? Gde je Nebojša? Nebojša, ajme najprej koktel, brate. Naručujem. Naravno, samo uživaj. A nema mi ovu zovu, molim te, napravim neki druge. Evo uđu programa. Ovo je koktel majstor. Rekao ti pozdrav, kaži ti njima. Pozdrav. Ovo bit ću u emisiji. Ne. Ovo je zadnji radni dan, ovo je u kafeteriji Akademija, sad će preći na diskont i aha, onda će na zimu ići na kop i to je taj rad. A, pa evo, želimo se sreću. Da, onda će se vratiti na poljoprivredu. Obrne ceo krug. Da, da. Kad smo kod komedije, BB Showa i Kursađija, kako vidiš tu komediju, ajde da kažem, kraj 90. početak 2000. ili možda čak i tamo 80. 70. nekad su to bili Nikola Simić, Čkalja, ajde, Pavle Vujisić, Ljubiša Samardžić, a danas je komedija nekako svedena na neki banalizam, prepričavanje viceva i neke stvari koje bukvalno možda i ne mogu da se zovu komedijom. Vidi, iz tog ovaj doba 90-ih, totalni amateri su bili Milović Čkalja, to je bio jedan vrhunac srpske komike, Jova Radovanović, koji su onim njegovim ovako terao ljude da piše i ugađaju. Jova Radovanović je rules. Katastrofa. Ne, mislim, vidi, ja kad sam bio mali, meni su foliranti bili smešni jako. Međutim, kad sam odrastao, kad sam gledao ponovo, shvatio sam da je to ono, strašno. Da je to bitno, da su oni bili kursađije 90. Da. Šta danas gledaš? Šta ti je danas smešno? Imali komedije danas? Ima komedije, ima.
Znaš, kako vidiš, znači odgovorim. Kako vidiš to, recimo, što ovi, ajde, stand-up komičari... E, kako nema komedije, gledam Papića, ovaj, to sam odrušenu i gledam Čiću, samo što je nešto sad ovaj u fitilju s ovim skečima na njegovom kanalu, valjda moj nestalo inspiracije. Ali evo, evo, pokrenut je dnevnjak, verujem da ćeš i ti biti pozvan mene za neki projekat uskoro, radili su nadivani lik na izborima. E, nadivani, nego naduvani. Naduvani, pardon, pardon, lapsus. Lipsus, lipsus lingue. Lipsus. A pa ne znam, nešto smo, ovaj, pa nešto smo razgovarali oko tom ponovnom pokretanju. Oni su izbacili, eto, taj skeč koji ima fantastičan odziv. Pa, znaš, ono, nadamo se da će biti. Ne znam da ćemo ga baš živjeti kao što je bio, ali... Znaš kako, kao i tad, sve to zavisi od Čiće, od nadovnog lika, jer oni sve to organizuju, moje samo da se pojavim, da izdominiram, da im napravim, brat, skeč sa 6 miliona pregleda, jer to je naravno skromni dobro. Tako da, nadam se da će biti bar, bar i po jedan, dva skeče da izbacimo mesečno, da bude, evo, tu smo ljudi i dalje, jer posle 6 godina ja susrećem isto pitanje kad će novi dnevnje. Ljudi, biće valjda. Interesantno, baš na taj dan kada je izašao naduvani lik i odmah su sledili posle jeli, izbori, i osvanula je tvoja slika u medijima sa našom košarkaškom legendom Darkom Iličićem. Da li si ga stvarno sreo na glasanju ili se poznajete ovako privatno pa se sreli negde? Amatori, vidiš ti šta ti je moć medija, znači meni je to jako smešno bilo, ta novinarska profesija, šaltam tuđi Instagram profile i od toga pravim senzacije. Moj Instagram profil nikad nisam koristio u promociju ničega, u stvari promociju moje budalaštine i humora i reklamiranja nekih ljudi koje ja želim da zaklamiram, znaš. Može da mi dođe čovjek i da mi kaže, ja ti 1000 evra da mi reklamiraš koncentrat premix, koncentrat za svinje, ja ću mu reći, druže, na moj profil ne ide koncentrat, jer neće moći posle se izvjeti od smrad. Tu isključivo kačimo ono, totalne budalaštine. I to je bilo u promenadi, to je bio dan izbora i to je bilo posle podne. Bili su mi u gostima rodbina, crtirni klinci, i kad god dođu ja ih vodim u Valter na ćevape. I kad smo izlazili iz Valtera, Vladimir Sestić, moj šmek na Dark, je sedu u lokalu pored neki branč. Ja? I kaže, Vlada, ajde idemo kao se slikati sa Darkom. Jer ako ajde te slikati se, ajde samo malo. Sad sam uzeo narapest. Prijatno. Hvala ti. Eto ti kad nemaš studija. Nemam studija, tako da ja pijem vodu ovde sad, šta da ti kažem. A vidiš kako mene sad nije palo napred, mogu sam ti reći, ponesi brate laptop, dve kamere, te slušalice i ovdje ima jedan fin separem, da smo napred mini studiju i sedeti i pričati, ovdje piti problem. Bez problema. Mislim da ću podesti tako nešto kući, bar za ovu ekipu što je u Novom Sadu, pa će biti mnogo lepše. Ali vidi, mogu se napriti ovdje improvizovani studij, Pili Telčić, jer tu rade moji drugari i vlasnici ove akademije. Znaš šta nas ubija, recimo, u kafićima i to što se pušta muzika i to mikrofon uvek uhvati i posle YouTube, bam, nema monetizacije, copyright strike, emisija u kanal. Tako da kafići generalno nisu dobra mesta za snimanje. Pogasio bi ja muziku. To kad imaš uticaja, onda možemo tako da radimo, bez problema. Pa da. I od oni da se slikaju sa njime, mada sam ja sretao Darka i pre, i kod Dući u pečenjari gde sam dao sa ekipom gde se slupi to. I ja si sprnji, priđu reko čika Darko, ali mogu ja da se slikam s tobi kao, i od mene ti si onaj u Jugiću kao, ja reko jesam, ja sam taj Jugiću, ali se slikamo. I ja... Znaš, da upotpunim, ja volim uvek neki komentar, da upotpunim story sa nekim komentarom. I tu sam, ne znam šta sam. Nešto sam, u vezi glasanja, pošto je bio dan. Dan za glasanje, nešto. Znaš šta sam teo prvo da stavim, pa mi je bilo glupo zbog njega, teo sam da stavim
komentar, evo ja i Darko pozdravljam one tri pičketine, ali nisam te da baš toliko da budem. Znaš odakle je to? Ne znam, ne znam. Pa neko evropsko prvenstvo kad smo izgubili... Pa jao, sudije, sećam se. Da, da, da. Ja sam se neko pozdravljamo ja i Darko one tri pičketine. Ali nisam to htio zbog njega da stajem baš. Da, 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 ne bi bilo baš imao smisla. Pa sam nešto iskomentarisao Mariah Carey. Glasamo za bez hleba. Za bez hleba, da, da. Da, glasamo za bez hleba i taj neko je stavio da smo mi ono na glasanju. Ne, on, brate, ja glasam ovde na Žitnom trgu, a on glasa u Ledincu. Ali eto spektakl u novi. Da, da, stvarno, danas je novinarstvo na vrhuncu, definitivno. Dakle, sve se svodi na klik, na klik bajtove i foto, video, si znaš. Sve smo to besmislili onim našim skečom foto video sise, onaj kornjače kurvačetine, si gledao taj skeč? Gledao sam naravno, da, gledao sam sve. Je, to je, znači to je to. To ti je današnje novinarstvo, to naš. I si imao problema da su objavili nešto o tebi, a da nije bilo istina, da su ono otvoreno lagali, ili možda neko koga poznaješ od ekipe, da se sećaš ono, da kao ne možeš da veruješ da je to neko napisao? Može, ima toga na bale kurec. Ima jedna anegdota, ja sam bio na Malti. Da, da. I zvoni meni video poziv na WhatsAppu, ja se javljam, a ono, četiri moje drugara tu iz Novog Sada, u kafiću, tu ga je to u stvari na tom našem gradu klubu, i nešto se domuđavaju i se nešto gledaju ovako. I ja kao, o čemu se radi? Aj ga, brate, kao, podigne majicu. Ja mogu stavio, šta, ajde kao malo podigne majicu. Ja ovako dižem majicu, ovako pokazujem, znaš, stomak. Aj malo stomak dole, aj noge pokaži, znaš. Ja gledam, reko, ljudi, o čemu se radi? Oni, pa nije, jeste. Reko, ljudi, recite mi o čemu se radi. I oni, kao, aj sad ćemo ti pustiti. I oni mi šalju link sa nekog Balkan G's porn sajta. Au. Naslov, Steva Đubre razvaljuje kuću. Druže, ja pustim snimak. Lik ima crne maljuštine. Ja sam, brate, svetle puti i smeđe kosi, smeđe su dlake. Lik ima crne dlake po stomaku, crne dlake po nogama, zato što je snimao iz ovog položaja, pošto je bio dog style, i snimao iz ovog položaja, gde se vidi devojka od pozadi, i gde se vidi njegov stomak i njegove noge. Prvo i osnovno, meni bi se videla tetovaža na levoj butini. Međutim, čovek ima seksualni odnos sa tom curom u dog style-u, i priča gnusne stvari tog seksa, dirty talk, i čovek je jebeno identično, znači kao ja. I neko je to video i uploaduje kako se nema džubre. Razvaljeni. Ja gledam i ne verujem, znaš, i ne verujem i uzem. Odem tamo. Jesi i ti posumljao da to možda nisi ti? Nisam ja, zato što nisam ja, brat, i lik ima kri tenis, brat, ja ne. Znači, definitivno. To te odalo, a? Pa, definitivno nisam ja, zato što sam nevin, znaš. Ne, brate, nego nikad nisam snimao, brate, to seksualno, onda se to mi je bezvezno. Roz. Jer ja ne spašavam karijeru kačenja svojih ono snimaka na internetu. Talaštim. Međutim, svi ljudi misle da sam ja, čovjek ima identičan isti glas. I ja uzmem, razumeš, i pošaljem mail administratoru tog sajta, mislim da je bio Balkan G's, ne sećam se. I pošaljem, rekao, poštovani, sa mog maila, nije moj zvanični mail, Steva Đubre, nego baš moj mail, gde je moja slika, i predstavim se fino, i rekao, ja sam taj, i rekao, druže, zamolio bi te da ukloniš ovaj video, iz jednog prostog razloga, zato što sam ja. Bolelo bi me uvo, ne bi se branio, ne bi tražio to od tebe, nego eto, ne gledaj ljudi kako ja to radim. Ali, molim te,
neću da ono, neću da bude neprijedna situacija za nešto što nisam uradio, baš onako je tu ono, krš. Da, trulo je dosta. Pa ja kad se napijem pa se usirem u gaći, mogu slobodno napišem sa sutru gaći, jesam. Da ne volim da ljudi gleda nešto što nisam. I čovjek meni u roku odgovara kao uklonit ćemo, nema problema, Stevo Đavolčiću i stavi mi namik, znaš kao, u fazonu, da, znaš, ono kao, to si ti ipak, ali ajde, kao, isklonio je liko. Video snime, kao su me drugari, ono, to, ja ulazim u kafić, ovaj mi zavrće majicu, gledam, pošto se vidi ovdje ovaj deo. Tako da, eto. Je li to video još neko sem drugara, jesu objavile neke novine, jer oni su kao šakali, znači kao lešinari, kako nešto se desi, a nisu, onda iskopaju. Nisu. A najžešće je što na toj stranici, kad odeš na toj porno stranicu, najpregledavaniji ili taj neki koji je ono najaktuelniji je pinovan. I znači ti odeš i taj sajt i odmah to izbaci. Odmah to iz teba džubre. Da, brate, kaj, molim te, ne trebim ta popularnost jer to nisam ja. Krenući da me spopadaju cure i onda ću se obrukati, rađu, ja nisam savršen i ljubav. Da. Kako vidiš to što kod nas, eto, kada ti malo posrne karijera, dovoljan je jedan, pa čak i lažni porno snimak, i odmah te vraća ponovo na sedlo i tu kreću više hiljado evra nastupi i pozivi u emisije i slično. Pa evo, tako te si isto, ovaj... Curica, ja neću da imenujem, da ne možda ne tuži šta ja znam, ali svi znaju o kome reč, što gura usta i pravi veštački u isto vreme. Novosađanka je jako simpatična cura, ima dobru karizmu i sve, ali eto jednostavno moraš popušiti kurac da bi dobio tezke. Tako da, znaš, i onda na intervjuima, znaš, mislim inteligentno, ona gleda sa njene intervjue, kao pravi se blesava, znaš, odgovara sa... Na pitanje o tome, on odgovara, trava je zelena, nebo je plavo, znaš kao. Mislim, jebote, ako si ga već zgutala, onda reci, ono, što si, koji Severina i to, mislim, mm-hmm. Cela Srbija ti je pregledala tvoj privatni snimak, a ti sad kao, ne bi ja o tome, ajde da pričam o mojim pesmama. Druže, gde su ti bile pesme pre gutanja džokija, ali nema veze. A kako vidiš to, recimo, kad se desi taj neka situacija, evo znam da su radili za jednu i za drugu pevačicu, oni su hvatali, recimo, screenshotove iz tih klipova i onako su sekund po sekund kačili u novine i ti si imao to da listaš, recimo, u Blicu, u Kuriru, na 3-4 strane si mogao, bukvalno da prelistaš video za ovu stariju populaciju, što ne zna to da pusti na računaru. Da, ljudima treba ekskluziva, oni čovječim, na tome... To me zarađuju, zato što se i taj sistem novinarstva se izvitoperije koji sve ima. Ono, ne znam. Valjda ljudi se update-uju, znaš. S vremena na vreme modifikuju i rade ono što im donosi gledanost i profit. Znaš, sigurno im neće intervju sa... nekim učenicima iz Karlovačke gimnazije koje su osvojili zlatnu medalju na evropskom prvenstvu, takve činjenice takve niko ti na to klikat neće, ali na primjer da napišu šampionka na takmičenju na evropskom prvenstvu u matematici iz Karlovačke gimnazije na tom takmičenju je popušila kiču svom profesoru matematike, onda bi to svi čitali. Mm-hmm. I to zbog pušenja kita, a ne zato što ta devojka fantastičan matematičar može da ono, svojim mozgom da pomera zidu. Znaš. Nije bitno koliko si pametan. Mm-hmm. Jesi li čuo za OnlyFans? Jesam. Teo sam ja da napravim OnlyFans. Ozbiljno. Šta bi kačio tamo? Pa, skrnavluk. Mm-hmm. Ne bi kačio porno sadržaj, nego tipa snimao bi celo večernje moje obžderavanje od vinjaka sa prijateljima i znaš, čovjek na liter vinjaka sigurno neće pričati o opštoj kulturi, razumeš, nego će skrnaviti, zato svi piju vinjak. I onda tipa povraćanje, padanje u nesvest.
Kako sve ono što... sve... Mlade devojke danas eto zarađuju više hiljada evra mesečno na to što je li kače svoje gole snimke i to. Pa, znaš kako, one su videli u tome izvor zarade i to da ne, lagodnije žive, one su ti prostitutke 21. veka, znaš. Po meni je to isto koji kad ga primi. Jednostavno ti prodaješ svoje telo. Prodaješ svoje telo, na bilo koji način. Ne umanjujete ništa. To što prodaješ svoje gole klipove, gole telo na OnlyFansu, nego da se prostituje. Isto, identično mislim, samo što je to. Par su zdravstveno bezbednije, znaš, mm-hmm. da ih maltretiraju pijeni likovi ili da se zvače nešto, pa to u tišini doma svoga, ona, par seksi klipića i zaradi je bi ga dobro par. I to mi je okej, okay, brate, snašla sam. Neće sigurno da ide sa mnom da montira prozor. Ali da li se to onda može povezati sa nekim preduzetništvom danas, jer eto one su opet kući, rade to sa možda svojim dečkom, od toga su napravile nešto, uložile su novac. To je njihova stvar. Mm-hmm. Ja na primjer ja da znam onu tu jednu našu poznatu, mislim da je iz Rumene Mitrovice, koja sa svojim dečkom kači porno, ovaj, snimke na tom OnlyFansu. A u jednoj devojki gejmerka, ujedno ima svoj TikTok, ovaj, ne TikTok, nego... Kako se zove, jedna mi je bila u gostima. Da, mislim da je zna. Ćao! Zdravo, zdravo! Ko je to? Emisija. A, izvinjam se, dobroveče na emisiju! Dobroveče, dobrodošli. Kako ste? Imaćete ekskluzivu. Ćao, stavi se. Pozdravljam vas sve, nadam se da uživate, sigurna sam zapravo da uživate, pošto imate ovakvog čoveka trenutno live, ljubim vas sve. Ajde izrecituj nešto. Da izrecitujem? Ajde. Znaš ono kad korinđaju ljudi? Nema izrecituj neku pesmicu. Mogu da korinđam? Ja sam mali perica, ujela me kerica za nogu za ruku, daj mi gazda jabuku i čašu vina i čašu rakije, Božić je pred kapije. Dobro, čekam. Evo cigara. Hvala vam. Znači, čao. Ćao. Bila ti u emisiji, onda znaš priču o njoj, ja sam gledao te njene ove... Aha, gledao si moju emisiju sa njom? Nisam gledao, ja ne gledam te emisije, ja nisam gledao ni Mihajla, mene emisije, brate, duže od 5 minuta, ne drže pažnju. Ali, ono što mi iskače na 10-20 sekundi, onda sam gledao malo, i on ima svoj YouTube kanal, valjda, gamerski ide, pokazuje konfiguraciju, da je totalno... Aha, ona je, da, Habibi. Da, ona je totalno, mm-hmm. ona je totalno ona na tom YouTube kanalu, znaš, a ono drugo što je Step Sisi što radi ona s njenim dečkom, mm-hmm. izvor financija, tako da mi je to isto okej, okay. Ako ona s time nema problem, pa druže, nemam ni ja. Kapiraš mi skroz, ne znam kako naravno. Pa mislim, ona je bila kod mene u gostima, mislim, očigledno čim sam ju ugostio da... Kapiram da cura nije ni glupa. Pa, sad, a kako komentarišeš to što recimo većina devojaka, eto, u inostranstvu, sad kod nas ne znam većinu da to radi, stvarno zaradi milione preko toga i par godina kasnije, jeli, pa to i manje više upropasti život, jer taj novac ih uvijek odvede u pogrešnu smeru, uđu u neke stvari koje možda nisu bile za njih, krene da se drogira, krene da živi taj neki raskošan i nesmotren život i da im se to vrlo brzo obije u glavu i bukvalno, ono što se kaže, nisu pare ni za svakoga. Pa kad se đavolo tikve sad, to. Mm-hmm. Ne šta ti objašnjam. Ne bi sad da prelazim u religijske teme, religijske vode, ali jednostavno samo ću ti reći, to ti je sve đavolja rabota. Razumeš? Jesi li religiozan čovjek, jel veruješ u religiju i to što se priča? Jesi čitao Bibliju? Pa nisam. Čuti sam bukvar. Mm-hmm. Bukvar mi je onako bio jedan od najzanimljivijih knjiga i onda sam skapirao da sve ostalo što budem čitao pokvarit će mi bukvar i onda nisam teo. Jel veruješ recimo u taj život posle ili da u stvari tu vaskrsnuće da ćeš se roditi ponovo kao ti ili misliš da je možda reinkarnacija put dalje, da ćeš se roditi kao neko drugi?
Pa ne vjerujem da će se roditi kao neki drugi, ali mislim da... Ili ono ako budeš loš u ovom životu pa ćeš biti neka buba, ona što kotura onu ovu balegu ili... Pa ne, neće biti živo biće, jednostavno... Ne znam kako bi to objasnio. Mm-hmm. Šta god bude, reći ću ti to kad budem... Zvaži. ne znam šta, znaš, kao ljudi veruju raju pa kao, ajde sad mm-hmm. meni... da li neko može da mi objasni da mi već nismo u paku? Mm-hmm. Na primjer. Znaš. Ovaj svet neodoljivo podsjeća na paka. Pa, i tu Bibliju su pisali jako mudri ljudi, tako da tamo jako dosta pametnih stvari piše, ali ja to ne bi ništa povezivo sa svevišnjim i sa tim, svevišnjim mm-hmm. energijama. Jel veruješ u te astrologije, čitanje, ne znam, tarota, predviđenje sudbine i to? Mi verujemo u horoskop gradonačelnika Niša crvene boje, verujemo u horoskop i Milana Tarota. Sljedeće pitanje. Jel ti se desilo nekad, mora da te pitam, izvini, ali jel ti prorekao neko sudbine? Desilo mi se, jeste. Jesu ti pogodili? Gledala me ciganka u planu. Šta ti je predvidela? Pa gledala je ciganka moje kevi u planu i rekla je da ću da imam dug život, onda ću da imam dve nesreće na ivici smrti, jer ja nisam djeda. A, jako sam paranoičan, onda ne volim tako te neke stvari, sam li sparanoišan, ja se čak i deževi momenata vrati u pleše. Znaš, kad me zvizne deževi, ja se prepadnem jer kapiram da sam nekada video sadašnji taj trenutak koji mi se tad desio, da je to u stvari moment da ću ja da geknem, znaš. Da sam me već nekad u prošlosti video taj moment. I onda je bilo to sastresi, kao, to je taj moment, znaš, kao, majmune, jedan, onda ste normalni. Ali u sekundi me prepadne, znaš. Mislim da ne treba da se plašiš, jer negde sam pročitao objašnjenje za taj deja vu, da tvoj mozak, u stvari, na osnovu svih pređašnjih iskustava, može donekle da formira ili da pokušava da predvidi šta će mu se desiti, i da je taj deja vu, u stvari, neka situacija koju je tvoj mozak, ono, pre nego što se desi, u stvari, mogao da predvidi i da ti se zbog toga javlja taj osjećaj. Kući to vidiš. Tako da ne moraš da se plašiš, neće se ništa loše desiti. Samo mozak ti radi. Pesma rockera, smo ravo dušo, nemo da se plaši. Hvala ti, evo ne plaši se više. Drago mi je, ako sam bio malo od pomoći. Jesi imao nekad neko paranormalno iskustvo možda, ono da se nešto desilo, nešto što ne možeš da objasniš? Paranormal. Da li si vidio možda neki NLO na nebu ili... Dešao da se pomeraju stvari po sobi ili da komuniciraš sa nekim vanzemaljskim bićima. A jo. Pa što bi baš to se meni desi? Ne pojma, to je sve vreg kriva ameska. To sve oni rade majku. Ja uzmem onaj Putin bre da stisne više ono dugme da im jebe majku bre. A ne, ja ne bi volio zbog Leviski, zbog Malbora, ja volim Leviski i Malbora u tom. I zip upaljač jako volim. Znaš, to je jedna stvar koju volim iz Amerike. I muziku. Pa ne bi baš volio da ih Putin sjebe on. Ne mora skroz. Ali vidi da su đavoli, đavoli su. Sva što oni radu tamo u toj cilji? Jel veruješ u zemaljce, jel misliš da kriju to od nas? A što bi, brate, krili? Pa ne znam, možda... Slušaj, pojavili se druže vanzemaljci, vidi. Ajmo ovako sad. Ti si vjerojatno pametniji obrazovani čovjek od mene, možeš i da gubiš. Koliko je planeta Zemlja površina? A koliko je nebo koje okružuje ovaj planetu Zemlja? Koliko je ljudi na planeti Zemlja? I sada odjednom... Samo oni tamo, onoj eri 52 su videli, iščapili su ih i tu kriju, a niko od svih ovih sinih ljudi nije vidio ništa,
A ti vanzemaljci kad dolaze, oni dolaze da ih ne vidimo mi, ali da ih vide ti iz Area 52, daj brate, nema me spavati. Da ima, došli bi ovdje da pitaju koliko košta da vide kod vas, brate, kod nas, ono, na planeti Asiriji je, ono, skupi, pa ako možemo neku varijantu da odradimo, znači, vertujemo našim intergalaktičkim svemirskim tanjurom, nema me zbavati, daj gledaj. A šta misliš, kako je postao čovjek? Da li smo mi neki genetski inženjering ili smo stvarno nastali tom nekom evolucijom iz te neke, kako oni kažu, praistorijske kaše gde je nastao neki jednoćelijski organizam pa se to razvijalo milionima godina? Ja bih najviše volio da smo mi dalje ameba. Ameba je jedan savršen organizam koji pluta, jede planktone i sere, brate. Otkud znam, smo nastali pod majmunima. Gosti Darwina u nekoj sljedećih epizoda pa neki objasni. Umro je, nažalost, teško. Pa, brate, ako veruješ reinkarnaciju, brate, 21. vek je... Znači, aha, da, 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 neku modernu verziju njega. Pa uzmeš, znaš kako, uzmeš na papiru jedan ovako A4 format, ispit, natrtaš krug i natrtaš slova i brojeve. Znaš, onda iglu i konac i onda zabodeš iglu u sredinu i držiš malo olabavljeno, mm-hmm. I onda mi se svi tu držimo za ruke i onda ti prizivaš duha ovoga Darwina i onda on kreće da se okreće i onda ga ti pitaš i on ti stavlja igru na slovi, veruj mi, brate, ja ću ti pomoći u tome, ali morat ćemo to da radimo na litri vinja kada bi gledali se mi bilo zanimljivo, ja volim da prizivam duhove i tako, eto. Možemo pokušati jednom, eto, da channelujemo Darwina. Još jedan od popularnijih klipova na dnevnjaku jeste tvoja posjeta nutricionisti. Da li si nekad zaista bio kod nutricioniste ili life coacha ili trenera za život? Vidi, ona je društvena dinamika i one ćelavi, ne znam kako se zove, oni doktori za muvanje. Znači, druže, tim momcima je neizmjerno potrebna pomoć stručnjaka, a life coachovi, a znaš kako je rekao ovaj u Kenguru, šta radi stilista, šta kao dođi da mi stil, druže, kakav life coach, nutricioniste verujem, brate, ali prave nutricioniste, ne prodavače magle, nego ljudi svakako do pre nastanka ovako velike industrializacije svega, gume o hrani, svega, ljudima nije potreba nutricionista jer su jeli sve zdravo i prirodno. Znači, paradajz pašte, ono, svinju svoju, naše. Ja sećam kao klinac, mi smo prepeli meso svaki dan i salame. Meso jednom, dva put nedelje. Razumeš, pa je baba ti je bila nutricionista, žena koja imala 3 razredne škole, ali je znala subotom i nedeljom za doručak da nam daje da jedemo kačamak, da nam se pročišćavaju creva, znaš, tako te neke stvari. A u današnje vreme ti je potreba nutricionista, jer stvarno ljudi jedemo govi, znaš, i onda varijanta treba čovjek da ti izbalansira, razumeš, iskreno za taj tvoj namučeni kiseli organizam, da bi tebe izbalansirao da se osjećaš bolje. Ako si debil, pa ne znam, odiš pa ga plati. Ja, na primjer, ne znam, ja krpkam brzo hranu i stalno sam na dunku žabe, stalno pukćem i slabo se krećem i meni je potreba neko da mi izbalansira, iskreno da me natera. Da, to poštujem. Mada svaki ili pametan čovjek to može da uredi sam, ali eto, na primjer, ja nemam. Krpkam mikrofon. Ajde, napravim još jedan ovaj, odličan je, ima ukus siropa za sučnjavanje. Negdje sam pročitao da si ranije godina dosta kritikovao recimo Euroviziju i rekao si da to uopšte nije neko takmičenje u pevanju, nego čisto vid promocije, besplatne promocije. Pa nekad je bilo, pa da. Mm-hmm. Ne znam gdje si to izjavio, negdje isto nekako što je. Negdje u novinama sam ja nekim našao, sad da li su oni preneli neki tvoj gostovanje ili šta su uglavnom... Ti si baš spreman, jebote. Pa to mi je, ajde da kažem, posao. Pa dobro, ti si gledao Euroviziju, mislim, šta? Gledam, zna se ono, kad budu finala i to. Dobro, evo, ako vidi, ruku na stranu što je Šerifa Šerifović LGBT gay lesbika,
Njena pobjeda je apsolutno zaslužena, ali to se pogodio moment da mi stvarno imamo gej predstavnika koji peva kao lud, brate. Razumeš, i ona je jednostavno pobedila zato što je stvarno imala najbolju pesmu. Ali ove Conchite Wurst, one Lordike i Maneskine, druže, ove naše pičokle, i one su mi katastrofa, ove, kao hurikane. Aha. Znači, vidi, brutalno izgledaju. Ovu Sanju Vučić, negde mi je iskakalo po netu, ona u svojoj prirodnoj lepoti, bez šminke, bez devojka peva fantastično, kulturna je, ljupka je, simpatična je. Kad se napuca, to meni više nije ona. Ona Ivana bum bum, ona je stvarno Ivana bum bum jer je predibetina, a ova mačak kada čerka mi je, ono, mislim da bi mi bila najbolji ortak. Sve svemu, ovu bum nikad nisam čuo kako peve, ali ove dve prve je dobro. Ali opet ovo što one rade, jednostavno zarađuju pare. Znači, jer neće ti one nigde pejati džez, razumeš, nego će doći ba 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 la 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 la, da će se oti dupete i one zarađuju par. Znaš, tako da... Aca Lukas ti rocker, brate, pa je krenuo peva narodnjake da bi mogo da šmrče, ono, šmrku, ko što bi rekli da sankci. Znaš, lako se čovjek šalta tamo gde mu je izvor financije. Mhm. Da. Jesi čuo našeg ovogodišnjeg predstavnika Konstraktu? Negotiv. Žena je jako karizmatična, jako pametna, ali igrom slučaja mene moja jedna prijateljica smarala sa zemljom gruva. Taj njen vid pevanju recitovanja i ubacivanje suvišnog teksta koji ona forsira, mi se ne sviđa. Ako si slušao nekad zemlju gruva, slušao sam, recimo, to mi se nije nešto pretjerano svidjelo, ali Konstrakta sa ove 3-4 pesme koliko ima sad, uopšte, ajde, nisu loše, pevljive su u nekoj meri. Pobedila je isključivo zato što je originalna, zato što je jednostavna i zato što je 5 puta bolje od Sare Jo. Druže. Srpska J-Lo, daj devojko, ono, spusti se na zemlju, lepa si, zgodno si, lepo pevaš, ali ne sere više, nego pevaj. Vezuje lanci, znači bude sad i Lady Gaga, potoje vezuje lancima, baci vamo, tamo, devojko lepo peva, daj. I pametna je. Ali eto, ono, znači bude, ne J-Lo, nego J-Lo Gaga, J-Lo Gaga. Kako predviđeš ko... nas? Plasman ove godine. Dobar, brate, što me jebeš? Ono zove Mariju Šerifović, pa nju pite. Dobro, ne, nešto se ne ljutila na Konstraktu, neće komentariša. Pa, zato što je vratno Konstrakta odjebala. Htjela je tu fura da opet ide džabe tamo da glumi ludilo, pa je rekla, ko ćeš me kurati. Imam ja svoju ekipu. Pa se onda vratno zbog toga ne ljutila. Jel misliš da muzika treba da ima neku drugu poruku i da šaljete neke kao signale ili tajne neke skrivene stvari, ili čisto treba da budu stvari zabava i način da se ljudi opuste i zabavaju? Ne treba. Muzika se deli na klasične namensko, što je malo sranje. Ali u suštini, po meni muzika treba da mi otvara emociju, brati, da mi rade na raspoloženju. Tako da, ne treba mi šalje poruku. Ne treba mi šalje poruke do godinu prize. Naša. Ne znam, nije meni. Meni je Đoka, naš panonski govnar, mislim, nisam to ja rekao, nego postoji pesma od benda Zaklina Čeljad. Pa ja, ono, kao, duše, osjetit će se njegov nedostatak još dugo, da neko ne pomisli da sad vređam, nego ja volim da iskomentarišem, znaš, ne kažem panski mora, nego panski govnar zbog te Zaklene Čeljadi. Mm-hmm. Ali, na primer, ne znam, svaka reč je suvišna o njegovom delu i
E, to je muzika. Mislim, ne muzika kao, u stvari jeste muzika zato što su njemu najbolji novosadski muzičari svirali svaki album i svaki koncert. Ali to što je on pravio, to je emocija što je on pravio, to nikad više niko neće postići i to će trajati ovdje. Svi će se zaljubljivati i patiti njegove pesme i to je poenta svega toga. Kako više ovu dramu sa što se pravi tu u gradu, oni hoće da mu naprave neki muzej pa se neki digli protiv toga pa diže se tu neka frka bez veze, ali misliš da on zaslužuje? Vidi ovako, vidi ovako, vidi ovako, vidi ovako. Ja mislim da je on izjavio za života svoga da ne želi ništa. Jer je on već sasvim dovoljno dao ovom gradu, jer gde god da kažeš Novi Sad, svi će treći Joko Balašević. I mislim da treba da poštuju odluku njegove profesije. Mm-hmm. Jer to je to. Znači. On nam je dao sve što je imao. Da babuku ono sve što je imao nam je dao i to treba da poštujem i da i dalje uživim u tome ako ne nema. A u stvari tu je. On će živjeti i dalje. Samo što ga nikad neću sretati ono kad prođem pred njega što ga vidim. Znaš. Ali, znaš, to da više ne. Mislim da njegov je najmiliji najviše partner. Mm-hmm. Za njime, ali on je tu. Tu je dalje. Malo je poznata činjenica da si 4 mjeseca proveo radeći u Iraku. Interesantna je priča kako si tamo otišao, koliko sam ja pročitao, sreo si nekog čovjeka random u kafiću, on je bio neki Afganistanac i preko njega si... Ne, nisam. To si čitao, to je mali zluptike članak. Tako je, tamo sam pronašao. Jel to je istina? Da. A ne, to je bila neka, 2008-2009, tako nešto. I bile ova, kako se zove, kafana u pasažu DBS, i dalje čuje muziku. Ne, smanji malo muziku. Smanji, molim te, muziku. Dobro što? Odlično, super. Dobro, hvala. Hvala mi, lice. Još malo, molim te, ispustite. Ovaj... Znaš tamo gdje je bio onaj srpski pub, gdje je bio Rakija bar, gdje je taj pasaž tu u centru. Onaj Survivor je bio... Ali slabo sam nalazim. Onaj Survivor je bio tamo otvorio, pa onda bilo Pero tamo, levo desno, pa Rakija bar. E, tu je bila jedna od Frida, ono, pošto nisimo 2-3 Frida, ono, sad je Diego. I tu smo otpadali dosta dugo. I ja sam imao neku životnu nesreću. Napravio sam neku glupost, neku saobraćajku i u momentu sam sebi zakomplikovao život da sam uleteo u jako velike dugove za te saobraćajke. I onda ovako neka kafanska priča bila, čovjek mi je sedeo pored i priča kako mu je pun kurac svega, kako ima drugara koji je radio u Iraku i kako će on otići u Irak da radi kod njega. I ja tu vidim izlaz iz moje krize. I on mi da neki mail, ja iz prnje, brato, pošaljem mail i sutra dan me zove žena i ja sam u roku 10 dana bio u Iraku. Ja sam tamo šljako i bije mi ga 4 mjeseca zaradio novac da vratim te dugove i to je to. Ti si tamo bio za vreme ratnog stanja, ali tako, tada je Amerika radila invaziju na Irak? Da. Pod imenom Milosrdni anđe. Ne, Irak i Freedom, mašin. Iraki Freedom se stvarno. Mm-hmm. Kako projekat, je bilo tamo? Da. Kako se osjećao, se plašio za bezbednost? Vidio sam da si izjavio da su te više plašile škorpije u Iraku nego bombe. Da. Pa ono, slabo su padale bombe po bazi, bili smo bezbeđeni. Bezbeđeni jer je bila vojna baza. Kao, ništa, dosta život šljak. Ništa zanimljivo. Ti si tamo bio kuvar, verovatno se družio i sa vojnicima, jesi čuo neke priče, nešto? Nisam se družio sa vojnicima, zato što su u Ameriji ono gov, znaš. Mm-hmm. Družio sam se sa kontraktorima, sa ljudima sa naših prostora, koje smo radili tamo kao ugovorci, Ameri su, ono, mi radimo ovdje, mi smo vojska, a vi ste tu da nas služite i jedini kontakt sa njima imaš ako ti se obrati nešto te pita, znaš. I u tom restoranu kad im daš klop i to je to, a neko državanje, druženje s njima,
Ako im se obratiš, otre super kurca. Ko si ti? Došle DJ Milica Pijanica, ne jebel, koji ti muzika ovaj glas. Ne, ne, okej, okay, okej, okay. Ona pesma se baš čula, ono će 100% uhvatiti, taj deo će navratno iseći, a za sad je okej. Okay. Pa dobro, dobro, dobro. Jesi upoznao i Račane, kakva je, kakvi su ljudi tamo, yes, kakva atmosfera, yes. Vratno si malo i prošetao po zemlji, video si kako žive. Nisam, nisam izgledao svaca. Znači bio si zatvoren 4 mjeseca u tu bazu. U bazu, velike baze, baza mali grad. Imao sam sve što je potrebno. Bioskop, teretanu, ono, gaming centre, igrališta, ono, mislim, za razum. Da se samo radi i spavao. I trenirao i trenirao. Mislim i stoni. Jesi patio za kućom, jel ti to bi prvi bio neki veći odlazak u inostranstvo? Pa nisam patio. Nisam patio jer sam skopirao da sam takav čovjek da do 6 mjeseci dok mi je nešto novo, meni je dobro. Čim mi bilo šta pređe u rutinu, već tu kreće, mrzite da me vata anksioznost i htio bi nešto novo. Tako da nije bilo, mislim. Bio sam i na Malti godinu i po dana. Da, da, video sam te u Balkan Info na prvoj emisiju. I se ti tu slučajno zadesio, su oni baš te kontaktirali da snime sa tobom? Pa vidi ovako, oni su mene ganjali dok sam bio ovde. Znači, ja evo iskreno, nisam te oni tebi da dam intervju, jer stvarno nisam u tom fazonu, znači, ne volim sebi da nema znači kao sad ljudi sedi i gledaju mene šta ja kao nešto priču, sad će odmah nešto pametno. Slabo dajem intervjue i učio sam ovakim, mislim, stvarno me ne drži mjesto da me sad, ono, sad sedim koji ti liki ne priča 4 sata. I ovaj, slao mi je Milat, mi je slao poruku kao ja, druže, Cimo me Teša Tešanović, na Malti pravi nešto s Srbima, zna bi se tu, hoće da mu daš intervju. Ja rekao, druže, neću, dajem nik, ajde, molim te, smara me levo desno. I ja kao, okej, okay, recimo da mi se javi. I Teša mi se javlja sa porukom, e, ja sam na Malti. I ja mu odgovorim, e, i ja sam na Malti. I onda je posle bio kao, možda daš neki intervju, ja sam rekao, može, ali brate, dođeš kod mene u stan, ja vas čekam, odradimo sad dva i to je to. I tako je bilo. Tako je bilo, ostalo sve, mislim da si gledao. Gledao sam, da bili... meni delovalo kao da je Teša slučajno letao na tebe na ulici, takva su mu bila i pitanja i neko totalno je zatečen bio i tvojom pojavom. A to, došao nespreman i ja sam krenuo žestoko, međutim kad nisam osetio ovaj, povratnu energiju, onda sam malo spustio loptu, pa kao ajde da sam šal. Pa sam, imao sam namjeru da budem grib. Mhm. Ali eto, obradni centar koji obrađuje informacije mu baš nije dobro radio, pa mi je bilo uludo da trošim snagu. Pa eto, lepo smo se izdivanili. Kako ti delo ovako Teša? Jesi imao prilike da sedneš malo da popričaš sa njim? A dete, brat. Dete koje misli da njegove izjave ovaj, odzvanjaju u javnosti, znači. Da su praćeni i da ima utjecaj. Ne znam ja, ono, nisam jasni ljudi koji žele da budu mudri, znaš, sad koliko bi ja sad stavio neki status na story o stanju Ukrajini, nešto se proserem ko bulja i onda to zvuči kao da sam ja mudar, a u stvari me boli samo da ne stisne crvenu ruku. Kakve su bile, mislim, reakcije posle te emisije, si zadovoljan generalno, kako ste ljudi videli tu? Pa boli mi uvo, brate. Znači, ako hoće da gledaju, ne gledaju, pa neće, ne more. Mm-hmm. Mislim, ne, ja tu šta. Da nešto se tvar ja tu ložim na to, će biti 100.000, šta sam rekao, da, da li će ljudi da mi pomaču. Boli mi uvo. Jel misliš da je to možda delovalo malo i poražavajuće na ljude koji su to gledali, u smislu, mislim, ti si ovdje bio jako popularan i ljudi su, ja mislim, 100% bili ubađeni da si ti glumac i da radiš negdje na pozorištu i da imaš... Ljudi ubađeni, čekaj, ubađeni.
Ubeđen, hoću ja malo da zapetljam jezikom, izvinjam se. Lipsus lingue, opet. Druga lična. Evo, krenući iz početka, a ovaj na trećoj, nemoj da mi izbaciš. Pa nije, imaš pet lična, nemoj sad okay, ti dam tehnično. Da, okej, okay, to je košarka, može. Dakle, ljudi su možda bili malo i razočarani u smislu gde su videli tebe koji si bio jako popularan i poznat u tom trenutku, kako radiš stolariju na Malti, i da li to možda delalo malo i dobitišuće? Ma ljudi ne znaju šta je realnost. Mene ništa ne može da deprimira. Ja sam iz svoj života na kako se mislim. Možda ovaj malo patim što ne sedi kući, brate, sa slušnicama na glavi i tu peši i zarađujem tipa 10.000 evra. Ili ko ne ovom što sam našao. Znam kako ne, kolega moj. Mene, na primjer, ja sam malo i kajem što sam dao teši taj intervju, zato što je on došao sa namerom da odredi emisiju o Srbima na Malti, jer stvarno ti ljudi koji žive na Malti zaslužuju malo medijske pažnje i da ljudi malo znaju. No, otišao tamo trbuhom za kruhom i tu živiš sedmor osmak ljudi koji duže žive na Malti i mislim da njih niko nije ni saslušao ni odgledao sa tom nekom pažnjom koja me treba. Znaš, jer ja u suštini ništa pametno sam rekao Malti, a ove drugi ljudi su možda i imali. Upozni se ja tu našu komoru tamo i stvarno me jako dobiš ljudi. Jako funkcioniš tamo, ponašli smo mi izborili kancelariju, pošto je jedini kontakt sa našom ambasadom bilo u Rimu, pa smo ljudi imali problem, morali smo biti u Rim, ali eto sad konačno imaju kancelariju naše ambasade na Malti, jer na Malti imaš 28 ili 29.000 Srba registrovani, plus oni koji nisu registrovani, o njima neću pričam. Ali uglavnom svi tamo funkcioniš onako kako treba, bore se, žive i tako. Skidam njima kapu, eto, ja sam izdržao godinu i po danu. Ali, našli su se ljudi tamo i to je to. Kakvi su ti utisci na kraju, evo sad kad si se vratio i kad možda kažem hladne glave da sagledaš sve to i da li si isplatio otići, da li je to stvarno ono što se kaže obećana zemlja u smislu da imaš platu 1.500 evra i da onda ti krene nekom sve bolje u životu? Pa nije obećano ni malo. Nije obećano ni malo, a opet, možeš bolje da se snađeš nego ovdje. Tako da je to jedna poražavajuća okolnost, zato što malteški standard je visok, znači jako je skupa strana, jako je skupo sve, a zarade su malo jače. Tako da ljudi onda moraju da rade dopunske poslove i tako to. Ali opet im je bolje da ide ovdje. Ako ne kapiraš, tako da, to je onaj deo ljudi koji nije mogao da se dokopa Nemačke, Švedske, bolje standarda, ali opet, ja kažem, ti ljudi zaslužuju apsolutan naklon, zato što se bore za sebe, zato što žive tamo i jako su uticeni tamo i cenjeni. Znači, Maltezi cene Srbe, malo su i ljubomorni Srbe, znači, sposobni od njih, ali i iz onog iskustva volim. Naprimjer, ja... Ti se osjećao prihvaćeno, jeste se te gledali onako sa visine, kao recimo kad odeš u Nemačku, pa Švabe umeju onako malo da... I da ti komentarišu nešto i... Ne. Cenjen i poštovan. Znaš, još pogotovo ako prihvatiš da si u njihovoj zemlji i poštoviš njihove zakone i običaje, sasvim korektno. Imao se dosta prijatelja Malteza, jako su, malo su čuda narod, ali su dobro, generalno su dobri ljudi. Jesi imao prilike još negde da putuješ na duže vreme sem Iraka i Malte? Pa bio sam nešto malo u Azerbejdžanu, bio sam nešto malo u Nemačka, to je svoje. Sad me uvati ludilo za promenu, ali ne, baš iz ta dva nemam ništa zanimljivo. Jel imaš neke, ajde da kažem, šokove neke kulturološke ili neke čudne, bizarne, zanimljive situacije iz inostranstva, ono nešto što
ti se ovde kod nas možda nikad ne bi desilo ili ne bi mogli da zamisliš da, da tako nešto. Evo imam jedan šok, pošto mi stvarno, Srbija je takva zemlja da stvarno, što se tiče podnevlja, jako smo bezbedni što se tiče prirode i prirodnih ovih, ovih kako su iznenađenja. Meni se desio, na primjer, šok gde smo mi radili u Azerbejdžanu u gradu Ismaili. Ismaili je u podnožju Karpata, na granici sa, mislim, Dagestanom, ne sam siguran. I ovaj, to je bio neki avgust mesec i mi smo u tom gradilištu radili, a od mizna znači šumetina, razumeš, gore i kreće ovaj pokaz. I jako slabo da Azerbejdžanci pričaju engleski, je bio tamo neki šef iz gradilišta koji je znao engleski. I avgust mesec, onako non stop je oblačno, non stop je vlažno, spazno, vrućina je, sparina je. I jednom, neki skoro mesec dana, najezda zelenih skakava. To su skakavci ovoliki, druže, zeleni, i skaču, lete, opičete u glavu, zabolete glavu, znači non stop skaču skakavci, veliki, brat. Ima sigurno skakavci kod cigara, brat. I sad to mene počne da iritira, malo pa te raspizdi skakavac, razumeš? I sad ja totalno nepripremljen sa zemljom, Azerbejdžanom, ovaj, sedim tu i ja imam osjećaj kao da sedim u Srbiji, znači ne može sad odavde sa grane da skoči leopard da me pojede jer sam u Srbiji, tako da i tamo osjećam bezbednost i pričam s tim Azerom i kažem, reko, druže, kakvi su ovo skakavci, čoveče, popeli smo se na glavu, jebote, ono, ovaj, ne mogu više, nerviraju mi, on kao, opušteno, kao, brate, sad će da prođe najezda, ovaj, skakavaca, a onda ide najezda kobri. Ja ovako monim, kažem, da, kao najezda kobri, ja kao kobra, misliš, snake, kobra, da. Ja ono utrno načisto, završio se taj radni dan, ja dolazim nešta i ovaj, buđim onaj internet, laptop, krećem i pazi, ja debil. Znaš ono kad ti doktor kaže ne leči se na Google-u, i ja kucam na Google-u, Ismaili, Azerbejdžan, kobra. I meni izbacio neki lokalni članak, to je bila 2013. članak iz nekih novina, gde u 2012. godini u gradu Ismailija, taj grad je mali gradić, ono, jako mali gradić, u tom gradu je u 2012. godini bilo zabeleženo 9 ujeda kobre, od toga 7 su bili smrtni slučajevi. I onda bukvalno paranoja. Znači, te god sam išao hodu, ja sam gledao dole, žbunje, neko ja bacim ciglu prvo žbunje da bi prošao tuda, znači totalna paranoja, idem u WC, gledam u šolju da meni izađe kobre, znači šolje, totalna paranoja. Tako da, stvarno, gde god, šta god, ideš, trebaš one biti, apsolutno. Isto tako su me u Iraku iznenadile ove, kako se zove, te pustinske bube i te škorpije. Škorpije, jer ti u svaki objekat u koji uđeš u vojnoj bazi, da li u restoran, da li u komandu, da li u rešeraj, pored vrata imaš veliki plakat i na njima sve te bube iscrtane od neće ti biti ništa do ovako ti uvede mrtav se, razumeš, imaš ono crvenu zonu plakatori, znači ja ulazim u moj kontejner, sve mi je bilo izdignuto, ja prolazim u kontejner, prvo je spregledao se, nije negdje zavukla, pometna mi, onda ležem da spavam. I spavao sam s upaljenim svetlom. Znači ti nešto mini ponosi ugašenje svetlo, sletio bi napolje kroz zid. Tako da, eto, na primjer, tih nekih stvari se bojim. Dosta interesantna činjenica za tebe jeste da si veliki pasionirani ljubitelj pikada. Imao si također i nekog državnog uspeha, ne znam da si učestvovao internacionalno, pa kako si zaljubio pikado, kako to funkcioniše uopšte kod nas? Ja nisam čuo da se nešto ozbiljnije dešava
na kažem, pa vidi, slabo smo medijski propraćeni, uglavnom ko organizuje turnir, lokalni medij napravi neki članak, i suštini postoje Pikado Federacije Srbije. Svi smo krenuli da igramo Pikado iz kafane. Svaka kafana ima elektronski Pikado, tu dolazimo i tu učemo, brate, Pikado celu noć u ture. Dok nisam upoznao jednog čoveka, koji je, njih trojica su čak išli u Englesku, registrali su u Svetskoj Pikado Federaciji, osnovali su Pikado Federaciju Srbije. I jako loše funkcioniše taj naš federacija. Mislim, ne funkcioniše, naša federacija je loša. Naša federacija funkcioniše savršeno, ali sa onim sredstvima koje dobijemo od države, smo priznati od Ministarstva sporta i omladine, dobijemo neke jako male pare. Dobili smo preko 1,5 milijuna, s time smo finansirali reprezentaciju i nagradni fond i funkcionisali sve, a sad dobijemo tričevih, ja mislim, nego 400.000 ili pola milijuna više nivou od ministarstva, i to nam je naš dragi ministar Vanja Udovičić skratio, ne znam zašto, ali ima toliko glupih sportova koji dobije veće pare od nas, ima registrovano, ja sam trenutno, je bila pauza zbog korone, pa je izabrano novo rukovodstvo, ima i predsjednik, čovek koji je, hvata još je se zove Čoke, koji je trenutno predsjednik federacije, on čak učestvuje i na internacionalnim organizacijama ove turnire, i jednostavno to je njegove strast, i čovjek ima znanje. I trenutno je to sad tako funkcionišemo, održavaju se mastersi. Manje više igramo iz ljubavi, zato što nemamo finansijskih sredstava da to podignemo na više nivo, ali funkcionišemo na inostranim takmičenjima, to su uglavnom bili open turniri, gde sam to više koristio kao odlazak da igram Pikado i kao neki odmor. U suštini ja sam jedan prosječan Pikado igrač u Srbiji, ima dosta puno boljih igrača od mene, ali eto, nismo medijski propraćeni, to je to. Ali verujem da ima dosta ljudi koji vole Pikado i koji ga se strašno igra. Imamo mi ovde u Novom Sadu par klubova, ima Pikado klub Part, na Trifkovićom trgu, tamo pored Gerile, u Biljaru klub Part, onda imaš Pikado klub 26, ti je da kiša da bar kafe u baru Balkon, onda imaš Pikado klub Gerila, to je znači Pikado čistom, če Pikado klub čistom ja član, to što reći nam na mom nastavnju, imaš Pikado klub Black Pod, to je čistom na ovom nastavnju, Pikado Black Pod je, kako da se izrazim, jedan od prvih, Gerila i Black Pod je jedan od prvih klubova koji su učestvovali od osnivanja te Pikado federacije, pa onda krenuo masovljavanje, ima Pikado Žaba i Pikado Kurđe, Peši, Ruma, Inčija, Panovci, Belgrad, Nišu, Čačka, Nebasnici, ima nas masovljavan. Samo eto, problem je što finansijski, mislim da ljudi ne vide tu neku svoju korist da bi ulazili sa nekim sponzorstvom, jer nije to medijski propraćeno, čak i kladionice, bolje da se kladionice, teško. Glavni problem je što smo pod Ministarstvom sporta i omladine, gde u tome se spadamo pod opštu kontrolu i gde je alkohol zabranjen. Tako da ne možemo da vijemo pivare kao sponzor, ali mislim da će doći bolje da nešto. A stvar je ovo vrhunske talente. Je li bilo nekih internacionalnih uspeha? Ja sam vidio da si ti pričao baš kako Pikado uopšte nije skup, skoro ne treba ti nešto mnogo novca da se uloži. Pa je li bilo nekih uspeha u inostranstvu kod naših ljudi? Mislim, to evo, ja u stvari nisam ni znao da se održavaju ti turniri dok nisam vidio da si ti time baviš. Nije to postoje uopšte kao ozbiljnije. Vidio ovako, postoje dve Pikado organizacije zvanične na svetu. Postoji ti VDF, tu ti je Born Dance Federation, i mi smo članovi toga. I tu su ti svi pokazali sa svetom. E sad, određena grupa ljudi iz tog VDF-a se odvojila, napravila PDC, Professional Dart Corporation,
i odvukli su najjače svjetske igrače i one su ljudi vanzemaljci. Ali to je takav show business gde osvajač, tog svjetskog prvenstva koji se igra krajem decembra i početkom januara, osvaja pola miliona funti za prvu nagradu. Ali to su ljudi roboti, to je stvarno uživanje, uživanje za gledanje, sve to da sam iz Vranja. Uživanje za gledanje, dolazim iz Vranje, tako da treba baš ući u tu priču. Međutim, ti imaš dosta ovih turnira, dosta tih nekih pod federacija, privatnih federacija, uglavnom igra se ti kada se i na zvaničnim turnirima ja nisam imao nikakvih uspeha, ali na tim nekim open turnirima sam tako imao stvarno tu trećih mesta, tako ništa strašno. A naš jedan jedini predstavnik koji ima uspeh u Pikadu, to je Oliver Perez, Pikadu kluba i onako isto Zapatina, koji je bio 9 godina zaradom prvak države. On je postigo ono što ne verujem da će jedan igrač iz Srbije postići, da je igrao i na PDC World Cupu i na VDF-u. Znači, on je dostigo ono što je sam svako pikadiste da zaigra u Alexander Palace u Londonu ili na Lakeside-u pred tipa 7000 ljudi. Tako da, nije imao baš nekog uspeha, ali zaigrao je tamo. Da, može se pohvali, bar je otišao. Pa vidi, od dva najjača turnira na svetu on je igrao na ovu. Tako da, to je to. Kako vidiš pojavu kladionica kod nas, to je masovnu pojavu i dominaciju kladionica i to što ljudi tamo bukvalno provode više vremena nego kući, nego na poslu, od toga prave karijeru i postoje profesionalni kladioničari i slično. Ali ne bi o to, baš, baš. Ne bi? Da, baš bukvalno. Jako, jako, jako mi je ovo. Jako ne bi volio da pričam. Pa, ne prijem, baš. Baš onako, nemam neku mišlju. Tome i žao mi je, vrati, zavist od droge, koje sve, i hrane droge, ali hranu možemo da kontrolišemo. U jednom klipu si glumio i taksistu, kargo preduzeća, kargo se ugasio posle toga, ali nešto se kao vratili opet, pa kako vidiš taksiste danas, kakva je to profesija, da bi mogo time da se baviš? Pa u ne, odušto vratno stresan je poslije gde moraš minimum 12 sati da provodiš u saobraćaju, a i brate svaka budala ti mi zvao. Teška priča, shvatim čak. Jesi imao neke smešne situacije sa taksistima, jer uglavnom taksisti uvijek imaju neku priču, uloži u ovu kriptovalutu, ovaj će biti predsednik. A ja se vozim pan taksi, što mi manje više sve ih poznajem, tako da, znaš ono, pan taksi ti nekako ono, važi za ono, kao samo pravi novo sređenje lupa se vozi pan taksi, zato što je najduže tu i zato što je najprofesionalniji. Ne može svaki ljudi nikad u ženju, uglavnom u lepa auto, čisto auto, i ljudi su primi i godinama ono, radi na tom svom imidžu. Ali desi mi se ono da u smešnoj situaciji upad sedem u taksi i imam ga kao čao kolega. Prezgovorio nisam u kolega. Pa kaže kako nisi, kao jesi za novu godinu vratio. I počne se smere, da. Dok ja povežem, znači ljudi mene odmah kad skontaju, razumeš, odmah me povežu, a ja baš ne razmišljam o tome svaki dan, pa dok ja skontam šta je temi i kada. Jesi imao neku neprijatnu situaciju gde si im pljuo profesiju i možda ste negativno shvatili? Vidi, nisam recio nikad u duele s njima, ali tvrdim, lično i personalno, recio taksisti i vozači gradskog autobusa, najbolj sam vratni vozači saobraćaju i stojim iz toga i zato me nerviraju. Pa ne sam da se kače s njima, dođu još desetorica i onda ima ošte manje. Odmah stižu sa pajserima, da, to je ekipa. Pa da, naš one bate žive neće, ali tako se. Odmah dođu i izvade montirač. Montirač iz kepeka i...
Kažem, imaš još puno tih pitanja. Mladen, evo, na kraju smo, drugi sat smo prešli, nije bilo toliko planirano i muzika se pojačava, tako da bi ja sad završavao. I za kraj uvijek imam onako posljednje pitanje, čisto da pitam tebe, ili imaš nešto da poručiš ljudima, eto, koji te gledaju, prate, koji su ono da kažem, možda malo i željni, nisi se mnogo pojavljivao ni u skečevima, ni u nekim emisijama, ili bi nešto poručio publici, ili bi neko nešto rekao za kraj? Ljudi, budite odgovorni i molim vas, budite realni. I ne vjerujte sve što vidite na internetu. I volite se, brate. Možete. Hvala ti, Mladene, puno, lepa poruka. Ja bi ti se zahvalio na vremenu i eto, ako se ljudima ovo svidi, a ti budeš zadovoljen, jel, kad obudeš, ako budeš mogao da pogledaš celo, pošto evo, uvezili smo u dva sata. Ne vrame što gledam. Ako budeš bio zadovoljen reakcijom, pa da napravimo ovo kako stvarno i dolikuje, da stvarno sedemo negdje da te snimo ko čoveka, jer malo si mi se sekao i to nam se da ljudi neće zameriti, ipak tehnika nam nije jača strana u ovoj online situaciji. Šta da ti radiš da nemaš studio, brate? Pa već. Tako da, propao sam šta ću. Ko što bi rekao Arkan, that's your problem. Ma de čoveči, osim ovakvi dva sata, maturi, smatr kao premiju, ne mogu ja da sedim da pričam. Jel da? ne bi te 4 sata, samo ovako kraće neke razgovore, ne bi te puno davio. Ovo je baš bio kratak. A morali bi da sedim i da pijemo obojica? Nema problema, ja ću se žrtvovati Ako hoćeš, mili moj, da napraviš studio, spremi, brate, emisiju, spremi pitanja, spremi flašu vinjaka, spremi neke meze, sve što ćemo, da ćemo da pričamo, da preskrštim flašu vinjaka, evo, to ti je moj poziv za vinjak challenge. Evo, dogovorili smo se, ja mislim da će i publika ali znaš da ćemo da uradimo, brate, zato što sam izrupira šupci, uzet ćemo, izlepit ćemo flašu, aha. I čaši da ih ne reklamiram. Ne damo bez tih reklama. To smo već radili, da, poznati je taj koncept. ne dam, vidi, multikorporacijama koji su najveći Jevreji, da su gigane za 50. Znaš šta, on se misli, salo, dobar dan, jeste vi ste već ubre, ja sam iz marketinške agencije, tipa, mesare, jer biste mogli vi da doći da mi slikamo sa polutkom i da vi to šerujete vamo na feed i mi ćemo vamo da damo, eto, malo kobasice, jedno 20 evra, druže, to košta. Odo da pijem i da kažem pilici da možete pojačati muziku i već... Mladene, uživaj u ostatku večeri, hvala ti puno, želim ti sve najbolje u daljoj karijeri i životu, a to ako se sretimo negdje imaš piće od mene, laku noć i prijatno. Opušteno, čao.